Ne, ma kakav teren. Evo, gospođo, košarku, tako. Evo da razmišljate malo.
profesor. Ajde. Može? Ok. Ja ću da otvorim jer iskustvo od prošle godine govori da kad Žiletu jednom da mikrofon ne pušta ga. Tako da, dobrodošli na 33. Digitalizujeme događaj u saradnji sa Nikšićkim pivom. Naš gost danas je trener ekipe Krka Novo mesto Aleksandar Đikić. Čovjek koji je prošle godine iz meni nepoznatih razloga bio jedan od najpopularnijih naših govornika. Sam lep izgledan. Da, fizički izgled je tu bio presudan, definitivno. I kad smo završavali prošlogodišnje druženje, morali smo da završimo prije nego što smo htjeli, zbog toga što je on morao da žuri na utakmicu. Danas ćemo vjerojatno da imamo sličnih problema, ali poslednja stvar koju on rekao... Poslednja stvar koju on rekao tada je bila, ništa vi ne brinite, vratit ću se ja. Ja sam govorio, neće valjda, ali... Ima onaj film repartizanski, znaš, kad mi pobeđujemo sve, pa oni pišu, vratit ću se, pa ono, meko č, pa će, vratit ću se, znaš, jesi gledao ono? Jesam, naravno, Barka, ono, odrastali smo na tome. Elem, evo njega opet, i to je otprilike išlo ovako. Ja ga zovem, pitan ga, Đile, kad dolaziš u Podgoricu, tada i tada, ja ne znam, možda nešto da pravimo, on kaže, naravno, ja kažem planiraj za tad i tada, on kaže ja sam to odavno isplanirao, nego vi to tamo organizujete, tako da dogovaranje je trajalo dosta, dosta dugo. Onda je krenulo o čemu ćemo da pričamo, ajmo malo o izgradnji tima, ajmo malo o liderstvu, ajmo malo o odnosu pojedinac tim. On je rekao može, pošalji mi temu i on mi je poslao temu koja nosi naziv Nar i ostalo voće. Meni ništa nije bilo jasno, o čemu se radi, on je rekao ima da vidiš. Od tada me jedno pet ljudi na Twitteru pitalo kakve veze Đile ima sa voćem. To ćemo sad da dobijemo priliku da čujemo. Daćemo malo prilike da se raširi onako, a onda ćemo da ga maltretiramo sa pitanjima. To je zdravo. Pa jeste, znaš da se otvara ovim. Ajde da čujemo malo da, to voće. Čekaj samo malo. Možete da ostavite telefon, hvala. Ove... Je li ima neko da je bio prošle godine, stvarno? Ima. Digni ti ruku. Jedan, dva, tri, ima povratnika. Da vam kažem nešto. Vi svi sad kod doktora. Kod rođe u bolnicu, u razdravu, ako nema, vi kod rođe u Beogradu u bolnicu i opet isto, mislim. Ovaj, tako da, ne znam šta se natrva to. Gledajte, evo, mislim, da bi ovo svi imalo malo više smisla, onda vam kažem, mislim ja nikakav akademik, ovaj, nikme taj deo, kako bih rekao, deljenja iskustva, pa je recimo i znanja, pretpostavkom da imam znanja i, ovaj, i uvida u moje greške tokom 24 godine karijere. Nemam ja uopšte dilemu da neću biti kao ostali ljudi što su bili ovde, niti me to zanima, pravo da vam kažem. Ali bi recimo volao da ovo bude neka dvosmerna ulica, bude interaktivna priča, vi uđete da postavljate pitanja pod broj 1, pod broj 2, da što se naročito ne slažete, to je naročito ne zanima. Ovaj, znači, ako se ne slažete s nečim, vi kažemo mi, mislim, po našem je, ja mislim ovako i onako, pošto većinu stvari to i mogu argumentirati. Jedan deo predavanja ćemo ponoviti.
nazovemo o tome kako napraviti sad taj neki tim. I sad, tu postoje različite modeli. Sve vi to možete nađeti u knjigama. Ovaj model, onaj model, ova škola, ona škola. Razmišljanja, znate, problem je samo, ja sam prošle godine koristio taj jedan izraz, problem je samo kad dobiješ svoje ovce i svoju livadu i kad ih isteraš na tu livadu, onda provoliš da ovce nisu onakve kao što su u knjigama, provoliš da livada nije ista, provoliš da ti je pas čuvar alkoholičar, provoliš da ti ostali čobani ne misle dobro. Ili, prevedeno sad u moj posao, pričao sam i to prošle godine, mala bara puno krokodila, što znači? Znači, ljudi bi da sednu, uvereni su da je taj posao koji mi radimo vrlo, kako bih rekao, vrlo lagan, praktično da pljačkamo ove ljude što daju pare za to, međutim, ove sve je samo ne lagan. Tu se postavlja nekoliko pitanja, da li uzimaš tim na početku sezone ili te dovode tokom sezone da gasiš požar. I to je vrlo važno, postoje dva načina razmišljanja o svemu tome. Ako uzimaš tim na početku sezone, odnosno u vašem slučaju recimo dovedu vas i odrede vas da formirate svoje odeljenje ili službu ili ne znam sad te izraze, nemoj da me zameriš. I sad vi krećete tu pod znacima navodno neke nule i imate recimo slobodu u formiranju svog nekog štaba, čak imate recimo slobodu u regrutovanju ljudi koji će raditi za vas. Sad tu postoje određene kriterijume, ali kriterijumi koje u odnosu na vaš kvalitet i ono što vama misle ljudi koji vam daju posao, imate određenu, kako bih rekao tu, nezavisnost u svemu tome. Ali vratit ćemo se kasnije na to, primjer je samo kako razmišljate kada krećete od nule. Da li imate jasno definisan cilj od ljudi koji su vam dali taj posao, konkretno u sportu, mislim, svaka budaletina dođe i kaže hoću budem šampion. I onda da koristimo ABA ligu, onda dođe 8 klubova, 14 na početku, hoće budu šampione. To nema veze, to su gluposti, prosto nisu realne stvari, a dobro zvuči kad na pola sezone krenu da ti sede na glavi, tipa nisi neke ciljeve ispunio i tako dalje, i tako dalje. A opet za ostvarivanje ciljeva treba postoje neke realne mogućnosti za ostvarivanje i realne osnove, nazovi tako. Odnosno u vašem poslu imate neki cilj i sad prvo trebate praviti ljude s kojima hoćete raditi. Postoje generalno gledano dve osnovne situacije. Da li pravite od nule ili zatičete ljude tu? Ako pravite od nule, ima osnovna dilema. Da li zapošljavate, da li dajete, da li se okružujete ljudima koji su vaši raniji saradnici, ako ste ih imali? Da li su to ljudi s kojima ste to dojeli, da li su to ljudi kojima verujete i van posla, ili ćete recimo krenuti kriterijumom da je li neko dobar u svom poslu, da li je ekspert. Ja sam prošle godine to isto ovde rekao i ponovit ću, što je potpuno drugačije od ovih knjiških modela. Ja sam godinama mislio da treba biti usmeren na ekspert. Čak sam i sebe doživljavao, deo moje karijere je bio takav da sam ja uspeo sa tri različita trenera u Partizanu, ukupno u periodu od 6 godina, ovaj drugi deo karijere. I verovao sam mislim da treba eksperti tu da budu i ostro. Međutim, vremenom, kada sam ja došao na tu poziciju, nekako sam počeo da razmišljam u drugom smeru, a to je da u principu bih radije da se okružim ljudima koji poznaju moj način rada. Šta se to tačno znači?
postoji različiti način da se dođe do cilja. Bilo čemu, bilo kim poslom da se bavi, bilo kojim poslom da se bavi. Osnovna stvar je da ono što je cilj bude zastavno na onome što realno imate i što realno možete. Ne postoji takozvana znači ne postoje laboratorijski uslovi za ostvarivanje cilja. Znači ne postoje sad će Stipe da se smeje, mi to zovemo Disneyland. Ja to zovem Disneyland. Nema Disneyland. Nema savršenog sveta gde ću ja da nađem, recimo napravim tim od pet ljudi s kojima hoću da radim i sve je odmah lepo, fino, sve funkcioniše, tap, zaposlimo 20 ljudi koji su svi radni, ambiciozni, ovakvi i onakvi i tako dalje. Pričat ću vam o tome kad budemo krenuli o ovom voću o kom je ovaj Nikola pričao. Ali generalno, u ovom poslu, ja nemam mogućnost da biram sve svoje saradnike. Kad imam, uzimam ljude, moj način rada i moj način razmišljanja pre svega o tome kako se tretiraju stresne situacije. Znači o tome kako se rešavaju problemi. Ponavljam, nema Disneylanda, nema posla bez problema. Sledeća stvar o kojoj mnogo vodim računa je to da moji saradnici unutar naše grupe imaju pravo na svoje mišljenje. Imaju pravo na svoje mišljenje, imaju pravo na svoju inicijativu i tako dalje i tako dalje, ali opet o tome ću pričati kada dođemo ovom, budemo pričali o voću i šta to u stvari znači. Međutim, kad izađemo s tog nekog nazove sastanka, kada uskladimo ta naša ove, mišljenja, kako kaže to, sinergiju? Sinergija. Da. Kada dođe do sinergije, izlazimo sa jednom jednostavnom idejom. Znači, pet glava, jedna misla. Znači, pratimo jednu ideju. I ako me nešto nervira, nervira me kada počnu se prave pametni, pa ja sam rekao, ja sam ovo. A najgore je kada kaže, pa ja nisam rekao, ali ja sam to mislio. Sačekaj se malo, znači ušli smo svi unutra i svi sad pričamo nešto i ja ti dam čoveče mogućnost da izađe, mislim čoveče, muško, žensko, majstore, dobio si mogućnost da kažeš nešto, iznesi svoje mišljenje ako ga imaš, iznesi svoje iskustvo ako ga imaš, iznesi bilo šta, nemoj da ćutiš, reci nešto, ili nemoj ako ne znaš, ali generalno ne želim te ljude koji samo klimaju glavom, ono, yes man, to me ne zanima. Ne zanima. Ali mi isto tako ne zanima i da imam ljude koji će na terenu, dok se sprovodi ono što je dogovoreno, da imaju opet svoje neke ideje, koje će opet da zadrže za sebe. Za mene, to je sebično pre svega. Druga stvar, to je za mene zabadanje nož u leđa. Ne radiš svoj posao najbolje što možeš, a moj si saradnik. Daću vam primer iz košarke. Promeni se trener na pola sezone. Ljudi, 95% ovih novih dođe i da takvu seratorsku izjavu. Nema bolje reći, to je seratorska izjava. On daje izjavu, ekipa nije dovoljno fizički spremna. U vašem poslu je to u principu, ljudi su lenji. Sledeća je, kreneš da menjaš ono što je uspostavljeno. U vašem poslu je to, kako bih rekao, način rada. Drugačija dinamika rada, drugačiji sistemi. To mogu i da skapiram. Šta ne mogu da skapiram? Ne mogu da skapiram kada na pola sezone ja odem, Nikola bude moj asistent, dođe na moje mesto i sve promeni. Čekaj, majstore, pa šta sad to znači? Znači, ti si došao, radio si sa mnom, čuvao si sve to za sebe, došao si na moje mesto, bum, volej, sad si ti tu, aj sad da menjam.
Ne znam da se slažete, za mene je to sebično nelojalno. Lojalnost je ono, vrh u štabu, u grupi koja ja radim, grupi saradnika, ne grupi kojom upravljam. Lojalnost je vrh, nema zamene za to. Ranije, to sam rekao pre 10 minuta, sam verovao da znanje ide ispred lojalnosti. Sada, sa 43 godine, mislim drugačije. Mislim da lojalnost ide ispred znanja. Pri čemu dopuštam sebi da budem toliko izbirljiv, odnosno popeo sam se dovoljno toliko negde na neku, po znacima navoda, visinu, da već mogu da biram saradnike. Nećete uvek moći, na prvom poslu nema šta da biraš. Na prvom poslu nema šta da biraš saradnika. Šta ti daju, to ćeš da radiš. Koga ćeš zvati? Zvaćeš druga drugaricu s fakulteta, ajde da se organizujemo, ajde da počnemo da radimo, spustiš se u firmu i onda u firmi imaš to stanje kako imaš. Šta timovi radi? Imate jedna čuvena rečenica, kaže, timovi su ogledalo trenera. Nisam siguran, ovi moji su fit svi. Ne znam tačno šta znači to ogledalo trenera. Ali, generalno, koje je prvo merilo da li je tim dobar? Prvo je merilo da li je tim dobar, da li znaju šta radi. Da li to što rade ima smisla? Što se kaže, da li ima rep ili glavu? Da li svi prate istu ideju? Znači, nije povezano s kvalitetom, nije povezano sa kapacitetima ljudi koji sprovode vaše, kako bih rekao, upute, naredbe i tako dalje. Moj posao trenerski je da ne dođete u situaciju da radite ono što ne znate. Moj posao je da vas nikad ne usmerim tamo da radite stvari koje ne znate. Znači, krijem mane, maksimiziram kvalitete. Krijem mane, maksimiziram kvalitete. To je osnovna stvar. Dobar trener je taj koji napravi okolinu, u našem poslu to kažu sistem, možda u vašem sistem rada, u kome je svaki pojedinac slabiji nego kad su u sinergiji, jel se da kaže, nego kada rade zajedno. I to ste čuli ranije, nije pet najboljih, najboljih pet. Tu igru reči ste čuli već. Znači, treba spojiti sve te ljude tako da oni funkcionišu. Vrlo je važno prvo podeliti uloge. Znači, podela uloge je vrlo važna. Usko je povezana s onim što želite da ostvarite. Druga stvar je, ciljevi mislim da moraju da budu jasno definisani. Treća stvar je dodela uloga. Znači, ko će šta u okviru vašeg sistema koji uspostavljate da radi. Te tri stvari su ekstremno važne. I to, recimo, nema puno veze sa znanjem o košarci, znači u XOX-u, o ovome što smo pričali sa Đukom. Znači, to nije ovo. To su potpuno management kvaliteti, koje ja nemam, pa zato i moji timovi baš ne funkcionišu. Ono što rade, tražim ono što mogu da urade, ne traži više, ne traži manje. Probaj da budeš pozitivan, probaj da budeš negativan kad ima potrebe. Nema potrebe ni za tapšanje po ramenu, nema potrebe ni za ružnim rečima. Napravi da svi imaju šta? Zajedničko interes u tome što radi. Znači, kao kad pred magare staviš onu šargarepicu, pa ono ide za njim,
svaka individua u vašoj grupi, u vašem štabu, ima neki svoj lični interes. Vaš posao kao trenera, vođe, u tom slučaju grupe, je da nađete interes za svakog od njih. Ukupni rezultat, ukupni dobar rezultat ostvarivanja cilja je nešto što su praktično ispleteni interesi svih ljudi sa kojima radite. Došli ste u novi tim. Imate ljude koje vodite sa sobom. Tu odmah da raščistimo. Kad nemam vremena, ja nemam vremena da evaluiram ljude koje sam zatekao u klubu u kom radim. Da je sve valjalo, ne bi mene dovodili. Da je sve valjalo u firmi u kojoj radim, ne bi mene dovodili. Znači, o čemu se radi? Dolazim, ako dolazim na pola sezone, gasim požar. Ako dolazim na početku sezone, pokušavam da uspostavim način rada koji će dovesti do cilja. I sad tu ima jedna zanimljiva stvar u sportu i verovatno može se izvući paralela sa vama. U sportu je zanimljivo da ljudi koji daju novac, to su ovakvi ili onakvi, ali generalno su uspešni jer su na neki način došli do pozicije da prosto mogu da finansijski pomažu sport. Zanimljivo je da imaju potpuno jedan način razmišljanja kada rukovode svojim firmama, kompanijama, čime se već bave, gde su kontinuitet i vreme, stabilnost, vrlo važno. Pojave se u sportskim kolektivima, žele uspeh što pre, najbrži znači mogući rok, za najmanje pare. Praktično to je nonsens. Oni prave neke petoletke tamo, ne znam kakve planove, međutim kad se pojave u sportu, imaš 5 meseci da uspeš, nemaš 5 godina. I to je tako ovde u regionu. I onda čovek, kako bih vam rekao, pomisli, to je samo ovde. I onda ja odem u Letovo Stritas, imam dobru sezonu, dobijem nogu. Ove godine su promenili čoveka isto veče kad je pobedio nekog 30 razlike. Odnosno, u vašem poslu, ništa ne garantuje da ćeš to ostati. Ništa ne garantuje da ćeš to ostati. Mislim, uvek su ispreplatani, ne znam kakvi putevi. Na to mesto gde se nalaziš, mislim, ono, interesi su razni. Od rođačkih do ne znam čega, mislim, političkih i tako dalje i tako dalje. Generalno gledano, kažem, pokušate napraviti sredinu u kojoj su svi, ono, zadovoljni. E sad ima onaj paradoks, svi su zadovoljni kad kradu. Ima onaj čuveni klip, gde gospodin Velja Ilić, kaže, pa ja sam znao da vi kraduckate ljudi. Kaže, ali vi bre kradete. Znaš, super je, ono, everybody's happy. Znaš, ono, super je Happy Island, ali svi kradu. Mislim, i to je neki uspeh, svi su zadovoljni. Nikom, nikom ne smeta. Imaš ti nešto pametno da me pitaš, da me vodiš malo? Ne, ali ovako da ja pitam jednu stvar. Ajde, molim ću. Kažeš fino da ljudi vole da dovode svoje ljude, ti kažeš navodiš lojalnost. Da. Poznati su... Šta su svoji ljudi? Pa poznati su takozvani trenerski igrači. Milovan Stepanić i Mijailo Grušanović, aha, niko nije mogao da ih razdvoji, ko zna koliko. Da, pojedini igrači koji su kod tebe već nekoliko godina u različitim interacijama. Ja verujem ljudima s kojima sam već radio. Znači, povezano je to isto i sa ovim, znači ako mogu da menjam kompaniju ili kompaniju, znači pričam o nekom, mislim, poluizmišljenom svetu, ne znam koliko to može se raditi u Crnoj Gori, Srbiji, ne pojma, Sloveniji i tako dalje, ali generalno ako možeš da se pomereš s mesta na mesto i da vodiš ljude koji će da urade posao koji ti je dodeljen, zašto to ne radite? Ja verujem u to. Koliko oni pomažu da se izgradi sistem? Pa oni su deo sistema. Ja, pazi, ja mogu da napravim Disneyland sistem iz knjige i onda da izađem
izvedem svoje ovce na livadu i provalim da ništa nije isto. Šta da radim, onda se udaram nogom u glavu. Oni su deo sistema. Sistem je takav kakvi su ljudi ispod tebe. Postoje dve vrste selekcije. Možeš da praviš način rada prema ljudima koje imaš i možeš da biraš ljude koje imaš prema svom načinu rada. Znaš, ja mislim da je u firmama tako, tako je i u klubovima. Jel o čemu se radi? Gledaj, recimo ja sad imam situaciju, znaš, kažu, ti si selektor Makedonije, pa nisam. 15 ih je počelo, 15 ih je završeno, kada nisam ja selektirao ništa. Niti sam selektirao prema svom nekom razmišljenju. Kažem sad trebaju, ja volim brze igrače. Primera radi, ja sad samo uzimam brze igrače. Dogodit će se da u ekipi imam drugačije igrače. Ja moram da menjam način rada, način igre u odnosu na to. Ajde baš, kad si to već pomenuo, da se uhvatimo za to. Ajde, prošle godine smo pričali malo o tome, ali tad si rekao da su jako rijetki treneri koji mogu u potpunosti da selektiraju svoje igrače, uključujući neka najveća imena koja smo prošle godine sam pitao ljude da mi kažu šta misle, ko selektira ljudi. Znaš, nema pet ljudi u Evropi koji selektiraju svoje igrače. Ali, ipak je velika razlika kad radiš u klubu gdje možeš koliko toliko da kažeš koga bih htio, i u reprezentaciji gdje faktički nemaš nikakvu slobodu. To je prvi dio priče, a drugi dio priče je u klubu imaš mogućnost da gradiš sistem tokom čitave godine. Ljudi u reprezentaciji gledaš par mjeseci. Ali gledaj, pre pet minuta sam ti pričao. Nema više čitave godine. On dođe, on ti kupi, po znaci navoda, kupi ono što ti hoćeš, kaže, ej, to mora. To ne postoji. Ali opet si s njima svakog dana s reprezentacijom si... Dva mjeseca. Pazi, slični su, ali različiti poslovi. Gledaj sad, u ekipi. Sad postoje, ne znam, tamo, ne, ja sam tu nešto pisao kao faktori, trala i lala. Znaš, u razvoju timskog koncepta, pazi sad što sam ja napisao. Pa imaš, nemam pojma, sad ću pročitam, izvinjavam se, da ispadnem pametni nešto. Pa imaš, ne znam, situacijne faktore, personalne faktore, leadership faktore, timske faktore i ne veš. I sad pazite ovako, situacijni faktori u razvoju timskog koncepta. Gledajte. Ljudi koji rade, pričat ću u košarci konkretno, pa vi izvucite paralelu. Ja imam sad ljude koji rade zajedno. Oni su zajedno, ne znam, 6 sati dnevno. Oni su zajedno u malim relativno prostorima, hlačionice, do sale za sastanke, do dvorane u kojoj treniramo i tako dalje. Oni su upućeni jedni na druge. Imaju interakcija postoji, pozitivna, negativna. Kakva god da je, ona postoji. Postoji nekakav njihov međusobni odnos. Ej, nije to nikakva nauka. Što su ljudi upućeni jedni na druge, oni prosto moraju da nauče da žive, kako se zove ovo? Slash. Da rade zajedno. Ej, glup primjer, znači će svijet smeti. Zatvor u Hagu. Zatvor u Ševeningenu. Ozbiljno. Znači, svi su u istom okruženju, mrze se, tu su zbog onoga što su radili jedni drugima, po znacima navoda, i sad žive zajedno. Čak igraju futbol. Jest, igra se futbol, šah, karte, trale, lala, razumeš? Ej, naprave se gledaj, naprave se određena pravila ponašanja koja se prate i to funkcioniše. Ali hteli i ne hteli, oni su upućeni jedni na drugi. Znaš, zato recimo meni ovaj Hobbit mi nije u redu i Lord of the Rings, oni se rasprše, brate mili, po onom među svetu, a opet su svi zajedno, nema od toga ništa. Mora provedeš vreme neko zajedno. E, ljudi koji su se bavili sportom, vodili su vas treneri na one pripreme i one, tako dalje. Znaš, pa su prvo mudrovali kako odeš na ne znam kakvu visinu, pa je to ne znam koliko dobro za ovo zemlje. Onda kad su malo pustili nauku u sport, provali su, treba da ideš iznad 2100. To znate priču kad su počeli visinske pripreme. Znaš za to? Znam ja. Da, izvinjam se. Pazite ovako. 68. je bila olimpijada u Mexico City-u. I Rusi, hvala Bogu, ajde krenuli se spremaju tamo i provali oni. Dakle, treniraju, mislim da je u Bugarsku to, treniraju na ogromnim visinama, kako su analizirali stalno šta se dešava, došli su do zaključaka da
telo se prilagođava radu na većim visinama gdje je manje, manja količina kiselnika i tako dalje, telo odgovara proizvodnja veće količine hemoglobina i delena, da ne pričamo sad o, ne znam, fiziologiji ili, ili nekoj biohemiji. I svi sad počnu da se kao dižu gore na planine i kao sad tamo treniraju. Poenta priprema je, upravo o čemu pričam, da se ljudi drže zajedno, da se skupe, su usmerene na drugi. Da počnu da žive zajedno, po znacima navoda, koliko god mogu. Znači, to je strašno bitno. Druga stvar u stvaranju tima, timskog tog koncepta, tome sam već nešto pričao. Znači, individualno zadovoljstvo. Znači, oni svi moraju da rađu neki interes i da im je svima bilo do, unutra. Dobro. Zašto sam ja za divno čudo poluuspešan trener? I kad počinjem da zaista nešto dobijam od svojih igrača? Onog momenta kada shvate da ja zaista sam zainteresovan za ono što se dešava u njihovom životu, košarkaškom i lično. Onog momenta kada igrači poveruju u to, s njima možda radi šta hoćeš. I uopšte nije bitno da li ga daviš, da li ga vučeš za uši i one budalaštine koje čitate po novinama. Igrač zna da je to što tu i što radi s tobom je dobro za njega. I za ono što je njemu važno u životu. Znači, vi kad pravite timski koncept, znači pravite okolinu u kome će moći ovo da se ostvari. Šta je sreća? Ej, ti neki kao leadership faktori. Da vam kažem nešto. Za ove 23 godine što ja radim, 24. A posle se ispostavilo da je i nauka takva. Znate što je vrlo dobar motiv za sve u grupi? Onaj koncept mi protiv celog sveta. Zajednički nepet, common enemy. Odlična stvar. Ja je trenutno upotrebljavam u radu sa svojim timom. Ujedinio sam ih tako što me svi mrze. I ujedinili su se. Ozbiljno, ujedinili su se. Ujedinili su se. Sada smo u fazi da shvate da, recimo, tamo gde mi takmičimo u Sloveniji, su svi protiv nas. Dozvogradili smo Bogu i Ocu, imamo 5 titula za redom, svi bi da nas kinu, i tako dalje, i tako dalje. A? Jest, jest. Koliko god to bilo, ajde sad neću da se ja bojim, u stvari nemam šta se bojim, zna si koje sam boje. Isto i to. Znači, uglavnom, vrlo je snažno to, u okviru bilo koje grupe, da li je to porodica, da li je to odeljenje, da li je to tim, da li je to firma, da li je to služba u firmi. E, uvijek je jedan dobar faktor ujedinjenja to da uzmeš i da uspostaviš zajedničku neprijatelj i to komon. I sad, kao četvrti taj neki faktor, to su ti takozvani timski faktor neke određene. Znači, pričali smo dodela, podela uloga u okviru jasno ostvarenog definisanog cilja. Norme ponašanja i norme rada. Jasni ciljevi, potpuno jasni, vrlo je važno, ciljevi budu ostvarljivi. I malo preko toga, ne verujem da slušate Beogradski sindikat, ali ima jedna fenomenalna rečenica. Ako strahuješ, ne, kako je ovo, vidi mene sad. Ako strahuješ da sanjaš, sanja se od nevolje. Jeste, ako strahuješ da sanjaš, sklanja se od nevolje, izvinjavam se. Ako strahuješ da sanjaš, sklanja se od nevolje. Ako imaš san, slash ideju, slash cilj, imaš frku od toga da kreneš na taj put, ma bre, majstore, skloni se u stranu, nije ovo za tebe. Ne možeš to da uradiš. To je ta rečenica. To je ta rečenica. Ako već pričamo o tome... Samo malo, izvini. Ajde. Ne može ni te prekinati. Napravite sistem nagrađivanja koji nije vezan za značajne finansijske svote. Ne mora uopšte biti vezan za novac.
E, jer se svi smejemo kad uđemo u McDonald's i tamo ima, kaže, radnik nedelje. Pa je radnik mjeseca. Pa je radnik godinu. Pa znaš, ono, prvo je smešno. Ali nije uvijek McDonald's. I nije, mislim, uz dužno poštovanje. Znaš, najbolji si igrač. Najkorisniji si igrač. I tako dalje. Da ne ulazimo sad kako se određuje to sve, to je nešto vezano totalno za košarku. Ali generalno sportisti, ja mislim svi ljudi, voli kad im se kaže lepa reč, znaš. Lepa reč možda bude nagrada. E, ne mora to bude ovaj cvekla, ova, kako se kaže, 500 evra. Ne mora to bude novčanica 500 evra. Stvarno ne mora to bude. Jel onda ćeš da kažeš šta, čekaj, danas je 500, sutra 5000, a onda ono kao i više. I ono što je vrlo važno, kao zadnji taj neki, ono, u okviru tog kao timskog koncepta, to je komunikacija. To su vid komunikacije, intenzitet komunikacije. Kako se sve menja sa godinom, vidjet ćete da, recimo, ne znam da li primećujete, stariji treneri imaju problema da rade sa ljudima vaše godine. Postoji takozvani generacijski jaz. Ne razumeju ono što je vama važno. Meni se potrefilo u životu da stalno imam neke igrače od 17 do 22, mislim i ovi stari, ali ovaj, nekako uvijek sam uspeo, pa barem neku tanku nit da ovaj, imam sa igračima koji su puno mlađi od mene. Sad grozno zvuči, sad imam igrače, u stvari većini igrača od tima mogu da budem otac, to je grozna ideja, ali ovaj, poražavajuća za mene, ali je činjenica. Treba naučiti pričati sa njima. Treba naučiti ih motivisati ili ne znam šta. Gledajte, nisam ja kriv što ste vi odrasli, mislim vi, generalno. Većina vas odrasli na tome da ovaj, kad hoćeš nešto da ponoviš, kad igraš igricu, ti pritisneš restart. Pa kad pređeš nivo, ti pritisneš save. Kad ti se nešto ne sviđa, ti pritisneš delete. Ja, pa čak i čeka Nikola, možda je on malo ovaj, mlađi od mene, ja sam rastao ovaj, na onim igricama, pa onaj ciga tamo što prodaje žetone, gleda me da što pre poginem, što se kaže. Da vam napravim samo poređenje. Znaš, socijalne mreže, načini komunikacije između vas, način života, sve se to promenilo. Nemaš, kako bih rekao, način da komuniciraš sa ljudima s kojima radiš. Smanjenje učinka, ono, znaš, to je to. I onda uvijek imaš starije koji viču old school, imaš ove mlađe koji viču new school i onda i tako dalje, i tako dalje. Pomenuo si kako je strašno važno da igrači provode vremena zajedno jer se na taj način gradi. Jesi ti od onih što biraju cimere igračima, ko će s kim da bude? E, čekaj, što sam bio mlađi, ovo ko Benjamin Button, idem ulazim, znaš, hvala ti. U stvari isto, imaš pelene i na početku i na kraju života. Uzadit ćeš koliko su moje pelene, brate. Šatorsko krilo. Ove. To je slika bez koje smo mogli. Opa, Miško. Uglavnom, deca da vam kažem, nešto, sad ćemo pričati o autoritetu znanja i autoritetu moći. Ajde prvo objasni ovo za cimer. Interesuje me. Kad sam bio mlađi, ja sam to odrađivao. Gde smo nekako, poštujući ova, nazovi, znanje iz takozvanih graničnih nauka, gde je menadžment, psihologija, granična nauka, odnosno na košarku, ovaj, znaš, imaš dvojicu važnih, hajde ih spojim da naprave, bilo kakav vid saradnje. Imaš dvojicu koje, ono, znači ljudi koji su po znacima navoda slabi, krhki, tako dalje, onda njih spajaš da bi se osjećali koliko toliko konforno i tako dalje. E sad, na neki način ti ovaj, neku, rešavaš probleme i sa tim ovaj, cimerisanjem, da tako kažem. Međutim, kad sam malo porastao,
onda uzmem pa pustim da vidim kako će oni da se podele između sebe. Znaš nekako, nađe svaki ovaj lonac nađe svoj poklopac. E, tu ima jedan problem. Ali to je kad krenemo u voću. Ima jedan problem. Svi jedva čekaju voću. Voću, pa evo sad ćemo krenuti. Ajde, i bitu, sad ćemo. Ajde, preci kom. Sad ću da ti kažem. Evo, gledaj, vrlo jednostavno. Gledaš Ultimate Fighter. Gledaš Ultimate Fighter, stvarno. E, imaš pet osnovnih borilačke veštine unutar Ultimate Fighter. Znači, ne znam, ide boks, pa ide da li će da bude mu taj karate, nije bitno, imaš jiu-jitsu, imaš rvanje, i sad, da li će da bude peta, bilo koja granična, neka između tih. Sad gledaj, ne možeš u svih četiri ili pet osnovnih disciplina po znacima navoda da budeš vrlo dobar. Ljudi se najčešće prevare i pomisle, bolje da budem u pet disciplina na 2+, nego u 2 na 4. Ali, generalno, pitanje je da li možeš u 5 da budeš na 2+. Ja mnogo verujem u to da si u nečemu vrlo dobar. To mi u košarci, konkretno u napadačkoj košarci, zovemo automatizmi. To je recimo kvalitet šut, to je recimo skok, to je recimo pas na vreme, kretnje bez lopte. Ti kad imaš određeni ono skill, veštinu, kako bih ti rekao, oružje neko, ako ga usavršiš, to će podići pomalo i kvalitet ostalih stvari. Naginje se na ovo. E sad gledaj ovako, ako usavršiš to do kraja, normalno bi bilo da nastaviš dalje, da usavršavaš nešto drugo, tako? E sad ima jedan problem. Da li možeš nešto da usavršiš do krajnjih granica? Pazi, da vam sad ne pričam, ovde nije vezano za ovo, ali Kyle Korver, taj frajer što igra u Atlanti, ima takozvanih 20 nekih, 20, kako se to zove, faktora koji utiču na šut. I on onda stalno popravlja jedan po jedan. Prijem lopte, položaj stopala, položaj kolana, položaj očiju, balans ovaj, balans onaj, tralalala, 300 stvari. Znaš, ali on je savršen šuter. Frajer šutira za 3 poena 50%. Ali gledaj, ono što ga dovodi do tih 50% je isto vrlo važno. Međutim, on sad, znaš, ne radi na tome da postane dodavač. Ja recimo verujem u neki taj, po znacima navoda, nije to možda dobra reč, ali znaš, ako možeš da napraviš tim da je 10 igrača različito, za mene je to savršenstvo. Ako možeš da napraviš štab gde su ljudi različiti, to je izvanredno, za mene. Neki ljudi vole ono, sve to je uniforma, kineski sled mladosti, znaš. Meni to nije u redu. Kad sam bio mlađi, malo sam se bavio proučavanjem tih nekih specijalnih jedinica, nemam pojma. Čitao sam dosta o Mosadu, pa u okviru tih njihovih. Imali su dosta, mislim, taj njihov saj rep metkal, nije bi... Odakle, regrutuju maltene sve prime ministri, ove, prime ministri, kako se kaže? Premijere. Recimo, oni se ne dave u konvencionalnoj disciplini. Je li ti ja izgledam kao konvencionalni trener? A? Da ne izgledam. E, uošte nisam loš, majke mi ti kaže. Ne, bez sve šale, nisam uošte loš. Ali nisam konvencionalni trener. Znaš, nemam ravan stomak, nisam uzvoda, nisam visu. Naprasit sam, ovakav sam, onakav sam, znaš. Ali generalno moji igrači kad odu od mene uzimaju više par. Idu na viši nivo. Ali vezano za ovo, znaš, stvarno me ne zanima. Baš me ne zanima, mene lično. Ne zanima mi šta ćeš da radiš da bi uradio svoj zadatak. Znaš, to je večna ona priča, da li je deo discipline to da igrači u 2 ujutru idu u krevet? Jel izlaziš ti? Jel ima neko da izlazi puno? Ajde, bez sve šale, jel ima neko da izlazi puno? Evo, koliko puta nedeljno? 3-4. Koliko tako već? Godinom. E, to je način života. Ja sada dođem da ti uzmem to.
Je li ima ikakve teorije da ti budeš efikasan? Kraj priče. Ali ja to moram da shvatim. Ja to moram da shvatim, razumeš? Šta sad to znači svi u krevetu plan? Svi ćemo da jedemo sufi. Pa bre, ima tamo ova država, zove se Severna Koreja, pa idi tamo, ovaj skoro bre. Pa ne, ozbiljno, to je lepo, to je... Šah, oni te pošalju na šahovsku akademiju i ti cepaš na šahovsku akademiju, to je sve super. Ali nije to poenta. Nije to poenta. Poenta je da ja napravim sredinu gde će i ti takav kakav si sa 100 mana i 100 kvalitete funkcionisati najbolje što možeš. I postavljati previše, brinuti se o disciplini. Znaš kad, ja sam to prošle godine rekao, disciplina prestaje onog momenta kad počneš o njoj da vodiš na čuvu. Ima drugih stvari. Ja imam jedno jedino pravilo, to je be on time. Budi na vreme. Samo zato što hoću da postojiš moje vreme. Ne dozvoljavam da je tvoje vreme važnije od moje vreme. Budi na vreme. Budi na vreme na autobusu, na avionu, na treningu. Ovo sve ostalo, da ćeš da se hraniš ovako? Da ćeš da se hraniš ovako? Da li si gej, nisi gej? Da li imaš jednu ili 20 partnera? Jednog ili 20 partnera? Da li ovo? Ma ne zanima me, ako ti izađeš na teren, daješ mi sve što treba. Majstore, ovo dalje van terena, to je tvoje. Imam li ja pravo? Šta, zato što si potpisao ugovor, ja imam pravo da ti menjam privatni život. Ja mogu da ti dam smernice za koje ću da verujem da će ti pomoći da budeš efikasniji. Ali ako ti dođe i kaže, coach, slušaj, ja ovako 20 godina. Istu firmu. Znači, imaš ljude koji završavaju, na koje možeš se ono, osloniš, imaš ljude na koje ne možeš da se osloniš. I to je to. Ove na koje ne možeš se osloniš, njih guraš u stranu. Ja bar tako mislim. Razumeš? Ajde se ubacim tu za jednu stvar. Open court, Steve Kerr priča svoju jednu anegdotu. Igrali su protiv... Ne. Konkretno za ovo. Igrali su protiv Detroita. Čak ja tebe da pitam nešto. Stvarno misliš da je Jordan onoj šestoj utakmici protiv Jute bio bolestan noć pre toga? Ne, ne mislim na te stvari uopšte. A jeste, bilo je bolestan. 76, protiv 76ersa, izvinjavam se, su igrali. Kako me gleda ovaj momak. I kaže, veče prije utakmice, Phil Jackson je došao kod njega i Judd Bushler ili neko je bio nebitno i rekao im je, Rodman noćas ide u Atlantic City. Dobro. Vaš posao je da vas dvojice pođete sa njim i da se pobrinete da se jutro ujutru bude tu da bi mogao da igra utakmicu, a tamo radite što hoće. E, sad ti gledaš koliko imaš evropskih, koliko imaš evropskih trenera koji bi to uradio? Ti nemaš pojma. Evo sad ću ja da ti dam. Ajde. Stipe, kad smo pobedili na Filipinama, ova bivša država, Avnoj? Koja godina je bila? 78? E, tako. Svetsko prvenstvo? Yes. 78. 78. Koji je pobednik bio? Koji pobednik? SFRJ. E, tako je. Gledaj sad ovako. Znači, pobede u polufinalu, trener je bio Čika Mirko. Mirko Novo se opravio. Čika Mirko, Bog i Otac. Ej, i on ovako, pazi sad, ja sad ono pravim scenarija tu sad, znači, sedi čovjek i razmišlja ovako, polufinale, finale svjetskog prvenstva. Sigurno neće spavati. Šta da radi? Večera, svi zajedno, vam, napolje, majstore do 4 ujutru. 5 ujutru. Probude se, ručak je bio doručak. Tup i pobjede. Trebuje šmeker. Evo ti ga Mirko nosi na 20 godina pre Phil Jackson. A trebuje šmeker. Da osjetiš te ljude s kojima radiš. Gledaj, najveći greh u trenerskom poslu je takozvani overcoaching. Ili u vašem poslu je da te neko prosto sputava. Mikromanagement. Da, u mikromanagementu. Je da te neko sputava. A pazi, sputava ti ako je svestan da ti radiš nešto u redu. Ali on te sputava, lav sapriće te, ubite, a ne zna ni sam zašto. A ti čak nećeš da se slikaš za novine, što se kaže. Razumeš? E, ima tu sad nešto, mogu ja samo da... Vezano za... naš autoritet. Evo sad pitanje za vas, ja vas molim da se neko uključi priču, ja osjećam mi se bilo, gospođo, možete vi, mada znam da vam ne prija ovaj način izlaganja. Ljudi,
Znači, na vrh brda ste, vi šefujete, vi ste vođa, vi ste ne znam šta. Da li da vas se ljudi ispod vas plaše ili da vas vole? Ajmo. Standardno. Evo, ozbiljno, ajmo se. Ne. Aj ti, Nikola, ovaj profesor. Jeste, vrlo interesantno. Ljudi, jel ima neko neku ideju? Nema sredine, komar. Da vas poštuju, da se plaše. Makijaveli je davno rekao da se plaše. Znaš koja je knjiga sa komenu sobi? Princ, brate. Ako ne veruje, može samo... Kako se ono, izvini, kako se ono zvaše čovjek? Ko? Kako se zvaše čovjek, autor? Koji? Jel Nikolo biše? Nešto tako. A to je Makijaveli, čuveni crni izvođač iz Los Angelesa. Jedna, konkretno ono o čemu pričamo, to je jedna od dilema koju možete naći u toj knjizi Vladar ili Princ, ili Principe, mislim kako god hoćete od Nikole Makijavelija. Nije, kako si rekao, Vladar? Pazi, više je Princ. Ja, da, pazi, kako, ili Principu, kako da prevedemo? I to je princip. Da, uglavnom, vladalac, princ, vladar, uopšte nije bitno. Jedna od osnovnih dilema, ne znam da ste čitali to, ako niste, ja bih vam toplo preporučio, zato što je u redu i... To je serija pisama koje Nikola Makijaveli piše svom šefu, nema pojma. U stvari vidiš da on vlada šefom služeći njime, to je ona čuvena Šekspirova. Uglavnom, jedno od pisama u kome je pokrenuo, to je bilo, pokrenuli su tu temu, da li kao vladalac želiš da ti se plaše ili da te vole. E sad, ti si pokrenuo jednu treću stvar, kaže da me cene. E sad, sad ćete da malo vam je to čudno. Osnovna stvar između vođa, grupa, je taj gap među prostorom. On mora da postoji. Ne možete da dozvolite ljudima ispod vas da vam se približe previše. Isto tako ne možete da ih pustite na preveliku distancu. Ili da to plastično, znate onu priču o golubovu. Ako ga pustiš previše, on će da odleti, ako da stisneš u šakama, on će da se zadavi. Sad niko ne priča o tome kako duvatiš golova, ali dobro, sad to je druga priča. Ali, generalno, zato imaš dobre trenere, loše trenere, dobre menadžere, loše menadžere, tako dalje, znaš, to je već talenat, to je već, kako bih ti rekao, ovo što smo pričali, da se setiš, imaju tremu, neće spaviti, aj bar da ih izvedem napolje, da ne razmišljaju u utakmici. Znači, da imaš malo ono, feeling, za osjećaj. Razumeš? Znači da imaš, da osjećaš svoj posao, da budeš talentovan za svoj posao. To sam prošle godine pričao. Ne možeš da budeš dobar hirurg ako nisi talentovan da budeš hirurg. Ne možeš da budeš dobar zubar, ne možeš da budeš dobar profesor ekonomije, ne možeš da budeš ništa, moraš da imaš malo talenta. Mnogo je važno, ali to je neka druga priča. U sistemu školstva, da naše školstvo trebalo bi da te pogura u smeru koje tebi odgovara, mislim. Moja čerka najveću, ne znam, ima 13 godina i najveći problem joj je matematika, zato što žena, što najgore zna matematiku, žena koja predaje matematiku, apsolutno je operisana od svih emocija. Znači, pobegla iz Blade Runnera, potpuno, ma oslobođena svih emocija, niti se trudi da ih ima. Kao da pričaš s onim... Jesi gledao Sine ratove zvezde? Izađi. To je nedopustivo. Lektiraj. Sine, sledeći put kad dođem, svih šest delova, od četiri do trećeg. Kad počneš da gledaš, vidjet ćeš šta to znači. Stvarno izgleda? Ti loši, ne voliš filmove gledati?
Gledaj, šta studiraš ti? Gledaj, nećeš još dugo. Sve što treba da znaš o mikromanagementu je ovdje. Vidi ja! Znaš, sve je tamo. Ali zašto im reda? Pa, 4, 5, 6, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 1, 2, 3. Kako se snimalo, ali ne... Normalno. Ne, osno, pa gledaj ovako, prvo se snimilo 4, 5, 6, a onda se... 1, 2, 3. Da, ali u odnosu na 4, 5, 6 su napisali 1, 2, 3. Nije bilo napisano 1, 2, 3. Znaš, čeka Lukas, malo... Ovo je to mora da pogledaš. Tu ćeš vidjeti, recimo, odnosi unutar grupe, odnosi između dva... Hajde sad da okrenemo to. Postoje eksplicitni i implicitni, eksplicitne vođe i implicitne vođe. Ko su eksplicitne vođe? U timu to je najbolji igrač. To je zvezda tima. To je prvi strelac. Implicitni vođa je šef slačenice. One koji drži sve to. Kap. Hukić. Tako je. Amsted je eksplicit. A Hukić je implicit. On je Čika Bukir. Ima i treći u muškim sportovima. Postoji takozvani alfa male. Znači, to je majstor koji je najjači, seljački. Dođe, unese ti se u lice i kad te pogleda, ti se prosto uplašiš da ne koristi neki drugi izraz. Charles Oakley. Neki taj. Anthony Mason pokojni, jeste. Znači, neko ko, pazi, sad to ljudima je to smešno, ali to postoji. Znaš, Van Disneyland da postoji, ko je jači, ko je ovo, ko je on. Kada implicitni vođa kontroliše alfa maila, to je blagostanje. Kada eksplicitni vođa kapira implicitnog vođu, blagostanje. Šta mu onda dođe alfa mail kao neki enforcer ovom implicitom? On je enforcer, kume. On je, znaš, on. To je to. On zna svoj posao, radi svoj posao, uzmi u radi. Problem je kada ovaj previše poleti, gospodine eksplicitni, i pojavi se prevelik gap, prostor između njega i ostatka. Onog momenta, ako ovaj drugi tip vođe, ovaj koji drži sve to, kome je jako bitno da je to dobra sredina, da svi su unutra, da, znaš, ono što se kaže dobra atmosfera, znaš, ono kad kaže imamo hemiju, eto, pa da je hemija nešto drugo, pustio sam vam pesmu pre to, ovaj, kada on uđe u sukob sa eksplicitnim vođom, ovaj majstor nema šanse. Nema šanse. Tada prodaješ tog igrača, traduješ ga u NBA kad si, u firmi kad si otpuštaš najboljeg menadžera, i ovog dovodiš koji drži ono što se kaže raju pod kontrolom, on postaje, zato što ga je iznedrila grupa, izgurala ga je gore, on postaje vođa. On postaje vođa. Evo, ljudi kažu na Twitteru da nisu mogli da vjeruju da si makijavelista. I drugo, kažu kad će to voće. Evo, sad ćemo, hvala. Šta je najveći problem? Ajde se vratimo na ovo. Vole me, plaše me se, cene me. Najveći problem. Najveći problem. Evo, recimo, Čika Leon. Znaš ko je Žan Tabak? A znaš, šta znaš ti o Žanu Tabaku? No sad legenda. Čekaj, sine, ti si mlad. U neko vreme, tamo 80. godina, znaš, Jugoplastika je bila jedan tim, Partizan, drugi, ovi drugi tim. Jugoplastici je ona igrao tamo, samo što je bio, nije bio iz Splita, i nijedno nije okačio medalju, i završio na ovom mjestu. A ovaj frajer završio u Houstonu. Dođi da pričaš kako si rađi dao 52 poena. Samo reci se o tačno.
Hvala. Nava rađe 52 poena. Ti misliš ja sam zafrkao. Velika je najveća zamka, naročito za mlađe trenere. Najveća zamka je kako da se odbraniš, naročito kad si uspešan, kada postigneš neki uspeh, od te potrebe te vole ljudi s kojima si postigao uspeh. To je ljudi tako teško. I tu ljudi padaju. Evo te pitaju na Twitteru, da li te se plaše igrači? Pa ne, to moraš ti da pitaš, da. Da li te se plaše ili te cijene? Ne, ne razumeš? Znači, to je zamka. Ne možeš da budeš na njihovom nivou. Nikad. I to je strašno teško se odbije, što, znači, to je ljudski da te voli. Gledaj, ti uvek mora doneseš nepopularnu odluku. Evo, ja ću vam dati primjer iz moje karijere, nešto sam ja puno pametan, ali 2009-10. Mi smo uzeli neku titulu protiv Olimpije, najvažniji igrač u mojem timu, mislim, u to vreme vrlo važan igrač je bio Davor Marcelić, vi se ne sjećate, to je jedan momak iz Zadra koji je igrao 10 godina u Ciboni, bio reprezentativac Hrvatske, mislim, Bruk, odličan igrač. Zadnja utakmica, koliko je Stipe dao? 7 trojki. 7 trojki je dao u posljednjoj utakmici za titulu. Bio je naš najstariji igrač. I ja sam ga isekao. Tamo gde sam hteo sledeće godine, prosto mislio sam da mogu i sa njim, ali nešto drugo sam hteo da probam sledeće godine. Doveo neke mlađe, Murića, pa onda ovog Dragića što je u NBA, pa ne znam. Isekao sam ga što je Hrvat, da. Jeste, tamo smo zvali 0 ili 3, to je stalno bila tuča, da li je 3, da li je 0. Da, tako nas to baš broje, krmazunce. Naročito moje. Ali reći, znaš, to je fenomen takozvane nepopularne odluke. Gledao neko od vas Imitation Game? Evo ovako, ako ste gledali film, na pola filma oni donose odluku da zbog 600 žrtava, inače film je full true story, na pola filma, onima koji ne znaju, ljudi donose odluku da potapanje, ne znam, nekog broda civilnog, 600 žrtava civilnih, ne sme da se spreči da Nemci ne bi otkrili da Britanci znaju da su provalili šifru. Daću vam primer drugi, ako se sećate podmornice Kursk, Danci su nudili da se podmornice zvuče, gospodin Putin je rekao ne može. Snimali su 117 na spisku tela, 123 tela je bilo na kraju, 6 tela, ne znamo šta je bilo. Mislim, on zna, ja ne znam. Ne znam da li su tačne brojke, ali kažem, doneseš odluku koja nije popularna. E, to ćete vi vidjeti, ne znam kako se to zove kod vas, tehnološki višak ili smanjenje broja radnika, nemam pojma kako se to tačno zove, ali to prosto, znaš, to je deo našeg posla. Sutra dan kao menadžer, kao direktor, morat ćeš da radiš i te stvari. Ajde ti dalje, gađaj. Kaže, kako upravljati nekim ko te niti poštuje, niti te se plaši? Pa i sečeš ga. Kako? Pa mislim, šta će on tu i? Mislim, gledaj, uvek postoji autoritet znanja. Znaš, postoji autoritet znanja i to je upravo ono što sam vam pričao. Znači, prva stvar, ja pričam iz svog iskustva, prva stvar koju ja radim je da ovi momci shvate da se ja brinem za njih, odnosno da košarkaški hoću da napreduju, odnosno da funkcionišu bolje, što će sutra biti povezano s nekom finansijskom satisfakcijom, igranjem u većem klubu, tralalala, i druga stvar je prosto vide da to što pričaš ima veze. Pazi, igrači uvek znaju ko šta priča. Oni između sebe znaju. Čak i oni što nemaju pojma znaju kad neko ima pojma, verujem. E sad ima druga stvar, ima drugi način autoriteta, to je, srećite ga u vojnim formacijama, to je takozvani autoritet moći. Znači, činovi su jasno raspoređeni i, ne znam sad, narednik ne ispituje poručnik. Poručnik ne ispituje naredbe kapetana, tralalala i tako dalje. Ako se vratite unazad i ako se neko bude bavio time, što uopšte nije nezanimljivo,
vidjet ćete da je uspostavljanje takvog sistema te vrste hijerarhije u vojsci vrlo povezano sa brzinom reakcije. Vrlo je povezano sa brzinom reakcije u određenim ovaj, situacijama. Vezano za košarku, kod nas verovatno je najefikasnije ako možeš da kombinuješ autoritet znanja, znači da znaš o čemu pričaš i šta radiš sa ovim autoritetom moći, odnosno da ponekad to naš, u sekundi poslušaš šta se radi, kako se radi, to izvedu. Kad sam radio s kadetskom reprezentacijom ja nemam pojma, 95. 99. Jedno vreme nas je pratio čovjek koji je psiholog koji radi za Mosad, neki Izraelac, i on nas je pratio već jedno 6 meseci. Njemu je bilo fantastično kako funkcionišemo kao jedinica, ono, znači znala se disciplina na terenu, van terena, način igre, tralalala, i sve to bilo baš kako treba. I od njega sam recimo te reke čuo stvari o njihovim stvarima, i onda sam pričao mi je o tome kako se bave ljudima koji su prošli kroz nešto što izaziva onaj, čuli ste već, posttraumatski stres. Jest, onaj stres, posttraumatski stres. Odnosno, mislim, znate kako je država Izrael, šta se sve tu dešava i tako dalje. On se recimo stalno učestvuje u lečenju, mislim, pomagao je ljudima koji su prošli to, gde su oni obučavani da ne razmišljaju u određenoj situaciji, nego da deluju. Znači, ja izgradim kod tebe naviku koja se onako treningom, tako da je reakcija dođe pre nego što je procesuirana u glavi. Vezano za košarku, a posle verovatno i za ono što vas čeka, je da je naš ono savršeni košarkaš, ne pojma šta znači savršen. Znaš, uvek ima ono priča, pa daj razmisli šta radiš, onda mu kažeš reaguj. Na pola puta je. To je negde na pola puta, znaš. Ima super stvar, evo vidjet ćete večeras. Ja ću kaže Amstradu, stani, onda on da trojka, kaže, care. Znaš, to je ono, mislim, kad si malo stari i pametno, onda uzmeš da ćutiš koji... Znaš. Glumiš ovaj... Veliki trener. Bar izgledaš, a? Molim? Kao veliki trener. Da, veliki trener. To je sve isplanirano. Kako su, tačno to radimo na treningu. To je to. Ja se viknemo, šutne, ubacim. Ali dobro, to je sve ono sad, ovaj, koliko ti je bitno šta ljudi misle o tebi i da ne misle o tebi. Ajde, kao neko ko je radio u Americi i Evropi, neka percepcija sa strane je da je uticaj trenera ili pozicija trenera u Americi sa izuzetkom nekoliko timova mnogo slabija u smislu autoriteta nego što je u Evropi. Je li stvarno to tako ili je to samo površina? Pa ja ne znam šta ti kažem, ko ti to pitao? Ne, ovo me niko nije pitao. Pa ne znam šta, ja sam dobar trener ako mogu te udarim lopatom, šta? Te lečim kao u suve reci. Pa ne, to su, pa gledaj, majstore, moj posao je da se Rodman vrati iz Atlantic City-a, majstor, je li tako? Ma ne zanima me kako ćeš da izvedeš, ne zanima. Kažem ti, ovde u regionu postoji tendencija, zato što smo svi vaspitani da smo najvažniji, najstariji narod na svetu i tako dalje, zavisno tamo od ozgo pa na dole, svi smo najvažniji, sve se vrti oko nas, naravno. I onda je kao najvažnije je šta ću ja da kažem. Pa ne, bre, mislim, pazi, overcoaching je realnost, ljudi. Jer gledaj, ja te dovedem da radiš i onda ti stalno govorim šta da radiš. Što si mi dovedio? Znaš, to je ono kad te gazda potpiše i onda ti govori, kaže, Nikola, pa zašto smo danas radili ovo? Kaže, da će me pušiti da radim. Ja sad nekad nemaš finansijsku sigurnost, dođem da se okreneš, kaže, slikam ti, čao, znaš. Ali kao, recimo u mom poslu, vašem poslu isto, ej, slušaj, 1.000.000 € u kešu, biraš posao samo tako. 10 € u kešu, ej, grebeš za svaki posao. Pa nema šta, ljudi, to je život, tu nema dileme, to je, ja vam kažem, ne postoji Disneyland. A gdje trener nalazi granicu kad dozvoljava svojim igračima da rešavaju probleme konkretno? Onim liderima koje smo pita... Na terenu, van terenu? I jedno i drugo. Pa gledaj, postoji dinamika koja je potpuno onako, dobro, vi svi znate, mislim, ono, ta ste generacija,
Znate da postoji takozvani black internet. Postoji nešto što mi maltene ne znamo da postoji. E, isto tako što postoji black internet, tako postoji i stvari koje se dešavaju u slačionici koje ti ne znaš. Pitanje je da li trebaš da znaš. E, tu je ovaj frajer, taj implicitni vođe, on to sve sređuje. Ako imaš poverenje u njega, on ti to sve izniveliše. Ako nemaš, trebaš da ga uspostaviš. Prošle godine mi pričali smo o tome da je vrlo važno da se u određenom timu znači da se tačno zna ko šta najbolje radi. Moraš da ideš. Hladno. Ao, samo se grliči to ono rado. Vrlo je važno znaš, da se tačno zna ko šta radi najbolje. Znaš, u košarci je to ko je najbolji šuter, ko je najbolji odbrambeni igrač, ko je najbolji skakač, ko je najbrži tralala. U mikromanagementu je ko je najbolji komunikator. Znaš, ko je najbolji fikser, ko je najbolji pregovarač. Znaš, to su sve, ja kapiram, veštine, znanja koje moraš da imaš da bi bio dobar u svom poslu. Razumeš, tačno postoje, ovaj, mislim, zato idete u toj škole i učite to. Tačno postoje načini koje te naprave da budeš bolji u tome. Mislim, to se zove stečena znanja. Ali, ovaj, pazi, sećaš jutro kad smo pričali, dobri se dobrim okružuju, tako je. A loši se lošim okružuju. To je isto jedna velika istina, razumete? Retko ćete ovde, konkretno, u regionu, mislim, šta god to značilo, bivši javno i SFRJ, možda zovete kako hoćete, vrlo retko je, recimo, situacija da je deo uspeha nekoga da prenese znanje na čoveka s kojim radi. A generalno, pa zar ima nešto ispravnije? Znaš, e sad, ovde je to malo klizeći, malo ovo, malo ono, onda se okružiš, ne znam, nekim mediokritetima, ovakvima i onakvima, čuvaš svoje pozicije i onda je to sve potpuno drugačije. Razumete? Sad, sve zavisi od čoveka kakve je. Ajde, kad pričamo igračima i slačionice, malo ličnih iskustava. Garnet iste godine kad si ti otišao iz Minnesota, otišao u Boston. I dan danas u Bostonu... Da razmišljate ovome dok ja pričam. I dan danas u Bostonu hoće da mu dignu spomenik, kažu da je on najzaslužniji igrač za titulu, iako nije bio najbolji. Pa gledaj, što on to radi? Pa zato što može da postroji Perkinsa, zato što njegova težina ima kod Paul Pierce-a, ima težinu da izniveliše Paul Pierce-a, zato što ima težinu da izniveliše Ray Allen-a, zato što ima težinu da postroji Rajona Ronda, zato što ima težinu da kaže Doc Riversu, do ovde nemoj preko. Nema tu filozofije. Razumeš? Pera Božić. Razumeš? Ne moram dajem puno golova. Ali majstore, ja na glavu, na svakom treningu i ti ćeš. Ja igram po 3 puta po 20 sekundi, e pa i ti ćeš. Znaš, follow the leader, leadership by example, to je to. Kad si već pičao sa učionici, nar je jedna očka. I sad ovaj, kad smo pričali kako što je, ja mu kažem, ja sam teo da prva tema bude useju svoje, pa 3 tačke. I sam teo kažem kljuse, ovaj odmah, sram ga bilo. To je nešto ovaj, povukao neku paralelu i onda sam ja došao do te ideje, da nazovemo NAR i ostala voća. NAR je skraćenica, i odmah da vam kažem nešto. Znači ovo što budete, ovaj deo sad sa ovo voću, je 100% moj. Znači niti sam ga negde pročito, ukro, klepio, pozajmi, ne, to je moje. Ovo NAR vam je no asshole rules. Ili ti u prevodu na divni domaći jezik, bez drkađija u timu. To je jedan ovako malo čudni prevod. Otprilike govori o tome čemu trebate tendenciju da imate. Znači, no asshole rules. Postaviš pravila ponašanja, evaluacije, ponašanja, rada, da ovi A, ne mogu da funkcionišu. Nema mesta za njih. Ili, drugim rečima, neću da uzimam takve ljude, čak i ako su dobri košarkaši. Neću da uzimam takve menadžere, projekt menadžere ili kako god, čak i ako su sposobni
ako su assholes. Neću. Ali, priznajem, za to moraš da imaš nešto iza leđa i da si već nešto uradio. Ja se bavim 24 godine kao trenerskim poslom, imam neki mali uspeh, ali sad mogu sebi da postavim zadnjih nekoliko godina. To je recimo jedna od stvari koju imam u Krki. Ja u Krki imam tu pogodnost da mogu da pratim NAR i tako dalje. Ajde sad, ljudi. Evo je sledeća skraćenica. Znači, Apple. E, ima, najbolji, to je mnogo smešno, najbolji servis za Apple računare u Sloveniji se zove Kruška Chrome. To je divno. Appoint, promote, provoke, leadership, example. Ajde, učili ste engleski. Znači, a point, Stipe, hvala. Odredi, kako? Bravo, odredi. Odstači. Leadership example. Unutar svog tima, ne sputavajte ljude koji mogu nekom mikrosistemu, ne znam drugu, u nanosistemu, da se nametnu kao vođa. Daću vam primer iz NFL-a, ne znam da li volite taj sport. 52 igrača, jedan head coach, pa onda koordinator za odbranu, koordinator za napad, koordinator takozvanih vanrednih timova. U okviru odbrambenog postoji koordinator za takozvanu liniju, za takozvane linebackove, za safety, tri linije i tako je sve. Unutar tima od 52, gde postoji realna mogućnost da se kohezija tima ne može uspostaviti zato što je kohezija tima pada sa povećanjem broja članova grupe, to je normalno, logično. Međutim, recimo u tom sportu se došlo od toga da se sport podeli na najmanje grupe, recimo na ćelije, pa se ćelije skupe u takozvane organe, pa se organe u tkiva, pa tkiva u organe. Pričamo o tom sportu. Isto je tako, mislim, po firmama. Ja mislim da je potpuno to isto. U okviru toga, ovo je, ako ništa drugo, onda jedno zanimljivo pravilo. Znači, ukaži na to, podstakni, promoviši leadership example. To nije uvek radnik meseca. Nije uvek najbolji radnik. To je neko ko može da povede druge primjerom ka zajedničkom cilju. Prepoznajte ga i nemojte ga sapletati. Je to u redu za tebe? E, gledaj sad šta ima. Ovo je za tebe, dakle, milijon. Ovo će ti se svi... Banane? Ne, banane su posle. Za kako da ispojate? Ljudi, evo još jedno voće. Kiwi. U redu. E sad, čika Nikola zna, ako na nečemu ja insistiram kao osoba, nevezano za trenerski posao, to su sticanje znanja. Moraš da čitaš, moraš da se edukuješ, moraš da napreduješ. Ne postoji, sine, savršenstvo. Onog momenta kad si stao, gotov si, kao ajkula, ideš, nema stanja. Stalno napred. Koliko ga ja znam, mislim da je on u tom fazonu.
Aj, brate. Ovo je skraćenica od... Knowledge inspires, wisdom initiates. Ili ti, ovo sad ste vi mlađi, svi znate šta je reč aplikacija. Ja nisam pojma do popodne. Ali generalno, znanje, primjena ove aplikacije dovodi do mudrosti. Znam da vam je sad čudno, ali ovo sam stvarno ja smislio. Majke, mislim... Ne, ozbiljno, ozbiljno. Verovali ne. Što ti je tu smešno? Smiješno mi je, zašto treba da mi bude čudno što si ti to smislio? Jasno je. Sivi, bre, da se smrzneš. Jeste, sivi da se smrzneš. Ej, ljudi, ovo je mnogo važno. Mnogo je važno. Pričali smo o tome da li kao vladara, vođe, želiš da te se plaše, želiš da te poštuju, želiš da te vole. Recimo da je poštuju najbliži idealnom svetu, tom nekom Disneylandu. Ej, ali počinje sa ovim. Jedan jedini primer, mislim primer, vrlo retko, vrlo retko, bez znanja možeš da budeš uspešan vođa. Tada moraš da imaš onaj kvalitet o kome sam pričao, a to je da ne radiš ono što sam vam prvo napisao. Nemoj, evo, nemoj da gušiš ako neko drugi može da povede. Ne, pusti ga ako može, neka povede. Pusti ga da povede ako može. Ili, e, pa svi smo sreli one ljude, znaš što kažeš, vidi ga, ovo je seljačina, uspešna firma. A seljačina provalio, treba da se pusti u stranu, ima mladih nekih 10 ljudi koji guraju firmu ko buldožer. Prvi čovjek firme, seljak. Šta god to značilo, bez uvrede za seljak. Ali on je majstor, bio dovoljno mudar da se skloni u stranu, pusti ove da radi. A ovi su dovoljno pametni da znaju da ne mogu bez njega. Onog momenta kad ovi polete, onda je problem. Sledeće voće je mango, što je skrećenica od manageability not given opportunity. Ili ti u prevodu još jedna poruka za ljude koji rade za nekoga. Ej, imaš mogućnost, probaj da izvučeš maksimalno iz te mogućnosti. Nemoj da se uspavaš na tome što si dobio šansu. Dobiti šansu da pokažeš je tek početak puta. Tek početak. Posle toga moraš da ono što imaš, ability, izneseš gore, unaprediš i pogoraš napred. Gospodine Vuliću, svi slažete. Idemo dalje. Čim se jedno bilo ne slagao, ja ću te prekinati. Ovo je tvoja omiljena. Banane. Banane. Banane, to je njegova omiljena. Banane je skraćenica od tri stvari koje ne želite da imate u svom kolektivu i banane se ne jedu kao i nar. Banane su bahatost, nadobudnost i neznanje. Ja se sklanjam od neznalica koji neće da rade na sebi. Mogu da oprostim neznanje, to nije problem. Neznalica koji neće da radi na sebi je glupan, s glupim ljudima neće da radi. Ljudi koji misle da im sve pripada samo zato što su rođeni ili su tu negde, ne mogu da radim s njima. Bahatost, nadobudnost, samo sklanja od mene. Samo sklanja od mene.
Ne znam kolektive, sportske i ostale, koji funkcionišu ako ima previše banana u njihovom timu. Ne znam. Smešna je reč banane, ali meni se sviđa. Kratka je i ovaj, mislim, ova je prevedena, prilagođena je na, na ovaj domaći jezik. Šta se vrlo često dešava kada uzmeš firmu, tim na pola sezone? Kako rekao njega Zorah? Tvrde vrh, noć na čudovat. Svi znate. Gde si došao, bre? Organizuj, razvij, angažuj, homogenizuj. U prevodu, gasi požar. Sve do jednog, digni na noge, probaj da ih nateraš da budu bolji nego što su bili, probaj da ih sve do jednog angažuješ u istom smeru i ujedini ih u tom procesu. To znate svi priču o pet prsti i pesnici. Ne znam. Znači, šamar je jedna onako vaspitna, vaspitna mera koja je naročito popularna i koju ja osobito cenim i poštujem, pošto imam značajne kilograme i snagu. Tako da nemam privilegiju da ljude udaram pesnicu. Ajde da skrenem to ovaj, kao ovaj napeti humor u stranu. Pet prstiju svaki za sebe i dalje u redu. I ja ću verovatno da probušim ovo. Ali da bih mogu da probušim ovo ovde, moram da stegnem pesnicu. Znači, ovih pet prsti moraju da rade zajedno. Moraju da idu u istom pravcu. I stalo tako. Ne može pesnica pet prstiju. Znači, ovo je to. Na terenu, Leon zna, pet ljudi jedna ideja. U firmi, 50.000 ljudi jedna ideja. 5.000 ljudi. Dvoje ljudi jedna ideja. Čak kad imate pet izvanrednih ideja i pet ljudi sa izvanrednim idejama, mislim da to nije dovoljno dobro, nego da imate jednu lošu ideju na pet ljudi. Svi moraju da radi isto. To je ono što smo pričali ranije, jedna glava. Znači, jedna glava. Ajde, apropo i banana. Izvini, evo, samo da završim sa voćem, da me ne prozivaju za voće. I zadnje voće ove, koje ću s vama da podelim, to je kruška. Pa da, to je kada se ove, nađeš u takozvanim petparačkim organizacijama, a to je kraj uštede na kvalitetu. E, me razumiš. Znači, tačno znaš šta ovaj, tvom timu treba, međutim, pravilo je kruške, odnosno kraj uštede na kvalitetu. Moraš da okreneš, da pokušaš da okreneš, da ubediš ljude da dodatna investicija je benefit za sve. Ne znam kako se to zove u vašoj nauci, ali ovih sedam voćki, ja pravo ti kažem, stalno koristim ta pravila koja sam podelio, sa vama. A sad ćeš već da me pitaš nešto. Ajde. Za banane. Ajde za banane. Moj omiljeni sportski komentator iz regiona. Daj, brate. Ajde, ajde. Da kaže, čekaj. Kaže ovako. Zlatno pravilo biznisa je pod znacima navoda da nikad ne ideš hodnikom bez papira u ruci. Kako bi izgledalo da stalno nešto radiš i na taj način se folira. Jeste, to je Darko Rusa. Što misliš o tome, odnosno može li u košarci da se foliraju igrači? Da ih varaš da ne radi, da ne, radiš da nešto. Oni tebe varaju. Da rade nešto? Da, da. Pa slušaj, majstore, ovako da ti kažem nešto. Ja sam, ovaj, ja mogu sad da me odvedeš da gledam operaciju. Ja ne mogu ti tu pomogu ništa. Odvedi me na teren, mogu ti pomogu. Mogu da gledam sliku, ne shvatam ništa. Stavi me pred umetničko delo, ja ću da pitam gde su ovim ljudima ruke i glave, znaš. Ne shvatam, prosto ne osjećam to, ne razumem, nemam dovoljno u sebi. Ali ono nešto na terenu, to još i kao kapiram. Ne znam, mislim da je to usko povezano sa, time da s kvalitetom vođa, s kvalitetom trenera. Mislim da je to usko povezano s tim. Ajde, prije nego što otvorimo ovo za publiku, imam ajde neke blic pitanja koja moram da postavim, inače će opasno da mi zamjere. Prvo, kaže ovako, zašto si Cvetkoviću, a ne Bogdanu, dao zadnju loptu na juniorskom prvenstvu? Bogdan je bio umoran. I to je to.
Pa, pitu si me. Kaže dalje ovako. A, treba li ti pomoćni trener? Da, to je bilo nekoliko. Ne, takvi. Treba mi više. Kaže ovako, ko je tebi lično najbolji NCAA trener? Ne vezano znači za broj titula, pobjeda i tako dalje, nego tebi lično, jesi li imao ili imaš uzora iz te kategorije? Znaš šta, to je teško reći, jer se udaljila se ta košarka od ove naše i ovaj, kako ti objasnim, drugačije, to je kao neki drugačiji sport, ali ima tamo ljudi koji rade pristojno, ali generalno kod njih je rekruting ekstremno važno, znači koliko možeš da dovedeš dobre igrače. E sad, navodno, ovaj, ne postoje novčane nadoknade za te pristupnice, međutim, mislim da to ne odgovara realnom stanju stvari. Mislim, znaš, to su ti javne tajne. Film se zove Blue Chips, pogledajte svi Blue Chips, to je film sa Nick Noltom, Shaquille O'Nealom i Penny Hardawayom, ovaj, koji se bavi time, tom filmu je sve ono, obično. Par reči o Dean Smithu. Dean Smith, pokojni je jedan gospodin, pionir, fanatik, uporan čovek, dobar trener, dobar čovek, strašno. I neko ko je promenio ovaj moj posao, potpuno, koji je promenio odnose unutar tima, potpuno, smešno je sada, ali recimo, znaš ono kad ti dodam ono zahvaljivanje prstom, to je recimo on uveo veravanje na terenu, je on uveo kad si umoran, izmena, on je uveo i tako dalje, tako dalje. Mnogo stvari na terenu, van terena, vrlo usmeren ka tome da se ljudi ostvare i na terenu i van njega. Šta ti kaže mama kad dobiješ Partizan? Pa ne znam šta ti kaže, ona žena navija. Ne razumijem. Gdje si iskopao Armsteda? Gdje sam ga iskopao? Mm. Armsteda, pazi ovako, znači on je, njegov agent je bio agent LeBron Jamesa, znači ne znamo dakle mu ideja da se vezuje za tog čoveka, ne razumem. Ova ima najboljeg na svetu i ima još tamo neke. Ovo. Jedan od njih, tih ostalih, je bio i on, međutim završio s njim i recimo ako je utorak uveče završio s njim, ja sam u utorak u ponoć dobio informaciju, u sredu uveče smo ga već završili, tako da smo ga ukrali onako, mislim na nesreću prošle godine imao te probleme s kolenima koje su ono genetskog tipa, tako da. Je li mu sledeća stanica Euroliga, pitajem? Nemam pojma, pazite, nemaš mi slušati. Poslednja stvar, kaže, pozdravi Džileta od društva iz Flerta, on će znati. Da, da, otkud oni znaju. I bože, bože. Kjel. Tražen se. Da, da. Kao, ajde sad da čujemo, pitanja, izvolite. Posle nesreće. Ajde, pitajte mi nešto, ljudi, uravate. Ko je počeli, ako ja nastavim, on je poginuo, tako da bolje da ga spašavate i da ga pitate šta nešto. Šta će? Pa ne znam, vred, ne vidjet ću šta smo uplatili. Koliko razlike planirate da vidite? Ja ne znam šta smo uplatili. Kako prevodati ja i znam? Gledaj, nekako, sve zavisi. Problem je ako imaš više A. Nekad ne možeš sve da isečeš, nekad treba naš ovo vremenski period. Što je opet usko povezano s time, ako si, ne znam, imaš bolja leđa i uradio si više u životu, nekako ti više trpe ponekad. A onda imaš malo više vremena da uradiš te neke stvari koje su prosto higijenski prirodne, znači da očistiš svoje tima takvih nekih voda. O, ako ih imaš više, onda ljudi pre tebe nisu dobro to uradili, znaš, jel, pazi, sigurno ima, ja znam odlične trenere, uspešne trenere, koji onako svesno uđu u priču da će da istrpe zarad većeg kvaliteta da neko bude onako malo, što se kaže, svoj, da ponavljam tu reč, drkađe, ali, znaš kako, ako imaš uslove, ja, gledaj, to je posao kojem se ja bavim, želim da recimo, do kraja, dok se god budem bavio njime, da stvarno od početka do kraja nekako eksploatišem činjenicu da radim ono što volim. Znaš, kapiram, ovo je momak što nije gledao Ratove zvezde. Teorija nema da je u četvrtoj godini znao da će da bude, da hoće bude ekonomista. Nisam ni ja znao da će da budem trener, ali generalno kako sam počeo tu nešto tu s košarkom se bavim, znaš, to je ljubav, to je droga, nema tu šta, znaš, ja sam ti ono košarkaški džanki.
Ja to ne krijem, to ljudi koji me znaju, to znaju. To je, nemam ja tu šta da se lečim. Za mene nema suvareka. Znaš, pa nema, mislim, nema. Znaš, ja ne znam ni pošteno da se odmorim preko leta. Znaš, to je ono, prosto je to tako i onda, ne znam, način života. Otko znam, voliš nešto i onda se time i baviš i to je dobra stvar. E sad, hoću napravim sebi da svaki put kad dođem na trening budem ono, ok, s time da moram da uradim, znaš, da mi ne bude ono robija, idem sad na trening, idem na posao. Znaš, kao ja. Jer znaš šta je, zafrtno, to je, mi radimo dva put dnevno, znaš. Većina ljudi radi, ono ima jednokratno radno vreme, ima ljudi koji rade 24 sata, znaš. Pazi, mobilni telefon je najpoganiji izum na svetu. Najpoganiji izum. Ja imam službeni, kući nosim Nokiju iz 2000. Ne da nemam ove sve zafrkancije, nego nemam ni email, nemam ništa. Ne zanimam. Ja ako ti trebam, nazvat ćeš. Je li veća tolerancija za A u reprezentaciji nego u klubu? Zavisi kako hoćeš da funkcioniš. Zavisi, gledaj, pazi, nekad taj A, ne mora da bude A kad ti dođeš tu. Znaš, možda je on A zato što ne prihvatam da čovjek 15 godina izlazi. Sad ću ja da ga, ja ću da ti izvedem pravi na pravi put. Šta ćeš da mi izvedeš na pravi put, imam 31 godinu, sad ćeš ti da mi pokazuješ kako se živi. E, pusti me na miru, pusti me da radim. E, nije. Ali zato, znaš, kažem ti, ovde mora, ja sam najpametniji, ja sam ovaj... Konkretno ovde u regionu imaš mnogo više ljudi koji se pozivaju na autoritet moći nego na autoritet znanja. Znaš, sama titula da si trener podrazumeva da se svi tresu pred tobom i da ti kad kažeš da dan prestaje, da noć postaje i obratno. Ja to ne kapiram. Prihvatam autoritet moći. I ja ga, znaš, ono, imam ga u svojoj, u svom, ne znam, sistemu rukovođenja, načina na koji radim, ali ne uvek. Znaš, kod mene je ono, knowledge inspires. Znaš, to mi je ono mnogo važno. Dalje? Da li biste da bilo diha u reprezentaciji Željka Obradovića, ovaj čuvene, njegove konferencije za štampu? Šta, da li je bilo tiha? Pa jest, sigurno jeste bilo. Gle, tu je, šta je nevjerovatno, to se sve izdešavalo, moje, to je leto pre moje prve godine u Minnesota. Sam pazio ovako, ja Marka Jarića sam zadnji put pre Minnesota video kad je bio baš klinac, kad još igra u Beogradu, pre nego što otišao u Grčku i tako dalje. Znači, to je bio jedan dečačić, ja sam bio trener u Partizanu, nismo imali nikakav odnos. Ja sam znao ko je Marko Jarić, zato što je bio talentovan i u redu. I sad, posle sveg tog celog leta, znaš, gde je ono to nama palo svima strašno teško i gde je onako naš Željko u onom celom intervju kaže ti sve što bi svako rekao i tako dalje, onda dolaziš i moraš da radiš čovekom koji je, nije rečeno, ali navodno je bila priča da je ona protagonist sve te cele priče i tako dalje, gde vidiš jednog frajera koji u stvari čovek hoće pobedi, koji je takmičar, koji je ono, naš, spreman na sve da bi pobedio, ima svojih 101 minus, ima 101 plus i tako dalje, ali ja verujem da ih je bilo u reprezentaciji. Gledaj, tu je, kako bih ti rekao, to je bila smena generacije, to je bio old school, new school i nema tu, gledaj, to su dve odvojene stvari, ne možeš ti da napraviš, razumeš, dobru pitu od tih sastojaka, ne može, prosto su, to su različiti ljudi, različito su rasli u različitim uslovima, različiti su uzori bili, različito su... vremena su različita bila, znaš, i onda imaš tu priču kao dokle košarka na Balkanu bila u redu, kao dok su još bili ti, dok su se prepoznavali načini rada iz SFRJ, sad vi ste ovde većina vas mlađi, to je bila verovatno najjača liga u Evropi. Jer znaš, evo sad ću da vam nabrojim samo timove, mislim, ne znam, Olimpija, pa je bila ta Cibona, Zadar, Šibenik, Bosna, Partizan, Zvezda, dole MZT, pa godinama bilo neko Valjevo, pa je bilo, mislim, znaš, ej, majstore, treba pobediš. I veliki, kako bih ti rekao, recimo, imaš mnogo starijih igrača, mnogo njih, koji će ti kažu da neki od današnjih, čak i Zvezda, ma ne bi našli posao u prvoj ligi 87. godine. Znaš, prosto je to tako.
ne znam šta se desilo, naš padanje kvaliteta, promenile se ovo i ono, mislim, ima jedna bolest koja je sada strašno, strašno rasprostranjena među mladima, je, ima jedan, jel smijem da prevedem kako hoću ili slobodno, to ti je takozvani bolikurac, ili I don't care, znaš, a onda ovi kulturni hoće da kažu da je to NBA cool, znaš, a to nije preduslov za uspjeh. Majstore, moraš da želiš ono što hoćeš da izvediš, tu nema na, nećeš, Dule ima fenomenalnu rečenicu, kaže, pa neće biti bolji igrač ako ga zaključam 5 godina u Orman. Znaš, sad ga izvadim iz Ormana za 5 godina, on već kao postoje super zvezda, nije ništa radio, to ne postoji. A to je, znaš, osnovna, onako kako bih ti rekao, to je mnogo, mnogo mladih igrača tako, sada razmišljaju, nisu spremni da se žrtvuju. Nisu spremni na ove stvari o kojima smo mi pričali večeras. Znaš, to je težak rad i oni bi svih, kako bih ti rekao, oni bi svi da uzmu kredit na neviđen. Znaš, da ja prvo uložim, meni pred sezonu, evo, Levan je tu svedok, meni pred sezonu dolazi jedan dečko koji je, ne znam, polutalentovan, nije bit, nedokazano talentovan. Pošto imaš 3 stepena, imaš, sad, razumeš, potencijal, izvinjavam se, imaš talenat, pa talenat kada radiš, uložiš mnogo rada, postaje potencijal, a potencijal kada uložiš mnogo rada, postaje kvalitet. Imaš ta 3 neka stepena, je sad iznad kvaliteta, imaš takozvani pobednički kvalitet, to znači moraš se pojavljaš u pobedničkim timovima. Pošto nije isto da si kvalitetan u timu koji igra za titule i u timu koji osmi, mislim, to vam je valjda svima jasno. Isto ko što nije isto da li si menadžer, ne znam, da li si direktor CEO u Googlu ili si CEO, ne znam, u... Da neko selo je. Pa ne, to si ti rekao. Ovo je rekao, dečko srednje visine s bradom. Razumeš? I to je onda, to je kako, ne znam, to je tako. Prosto je tako. Mislim. Nema, on došao čovjek i kaže, šta je rekao? Da, kao vi ćete mene da razigrate kroz slovenačku ligu. Ko si ti čovjek? Pa ne, ja sam bolji od ovoga. Ajde, molim, ti idi tamo, stani u red. Pa ne, beži, beži. I mnogo imaš takve dece. Mnogo imaš takve dece. Znaš, ono, bogom dani, to su banane, znaš, nadobudnost, bahatost i ove neznanje. Ne slažem se da samo djece ima i mnogo podrasta. Naravno, potpuno se, mislim, djece je po znacima navoda. Izvini, da, potpuno se slažem. Pa gledaj, pa sve ovo što pričamo imaš, znaš, ono, od 7 do 77. Generalno, znaš, to je tu, nemaš tu neke, nema tu neke filozofije, to je prosto stvar koja je, ono, opšte priznata i poznata. Predsjednik čeka Nikola. Ne, ja čekam na publiku, sam izvolite. Ti zemljištavali košta? Ne. Ne. Da li bi Draža Petrović uspio da... Da, bio je ekstremni atlet, nego mi to ne znamo. Imao je ekstremnu brzinu jednog pokreta. Da ja sad ne ulazim u tu nauku, brzina ima više tih nekih vidova, vrsta brzine. Znaš, imaš brzinu reakcije, imaš brzinu prvog koraka, brzinu po ovome. U engleskom jeziku imaš speed, imaš quickness. E, što bi kod nas, brzina je po pravcu, quickness je sa promenama pravca, tako da je brzina reakcije, brzina... Dražen imao ekstremno brz prvi korak. Ako se sećaš, ako si gledao, to je ono njegovo između nogu pa u drugu stranu. To je bilo ekstremno brzo. Znaš kako znaš? On je bio godinu dana pre nego što je sve to desilo, on je bio treći strelac NBA. To je, znaš, ono, to je velika stvar. Ajde da se nadovežem na to pitanje oko atleticizma i tako, da malo možda razbijemo. Ne možeš da se baviš ovim sportom, reko nisi atlet. Upravo to. Ali, vidi gde šta. Da se prebacimo i na drugu stranu. Ajde, slobodno. Ste bilo, če izvinu moj. Majstore, ja znam da je Photoshop. Kad se skine Ronaldo, pa ja se 10 dana ne kupam. Pa sramota me se pogleda, pa jesi vidio na što liči čovjek? Pa kako si vidio našeg futbolera tako? Pa više ne menjaju dresove na kraju utakmice, čovjek. Pa nema da sam frkavamo se, ajde. Pa ozbiljno vam priču, pa ne može, moraš da budeš fizički spreman, čovječe. Mora budeš spreman fizički.
moje pitanje u kontrasmjeru da razbijemo jednu iluziju. Ajde. Kako u NBA je dovoljno samo da si atleta i da uspiješ odmah cigara. Nije, ma kakve, pa nemoj da prije. E, gledaj me ovako. Ovo je istinita. Odmah to mariš. Gledaj, ovo je istinita priča. Armstrong prošle godine koleno operisano i sad mi igramo protiv Reggie Emilia, ne znam. Jeste, bravo. I James White igra tamo, jedan dobar američki igrač, iskusan krilan igrač i čuva ga Edo Murić. I ovaj mu daje 4 puta za redom, ne znam koš, nije bitno, ja sad tu vrištim, udari ga, nemoj, udari ga stolicu, nemam pojma. I ovaj, nije bitno, i sad završi sve to i kad, znaš, ok, oni prođe dalje i sad... Oni ga i osvoje na kraju. Da, reći, ili ga osvoje, a mi smo imali ovaj, bacanja za pobedu i prošli bi mi dalje. Uglavnom, sad pokušavam Malcolm da objasni Ediju, kako, šta je to hijerarhija, mislim, kvaliteta. E, kaže, gledaj, Vestore, pazi ovako, znači, ti ne možeš da dovodiš James White. James White ne možeš da dovodi Terensa Kinzija. Kinzi ne možeš da dovodi Sonny Vimsa, a Sonny Vims je u CSKA. Je ti jasno? Pa kao, jeste. I to je živa istina, mislim, to je, mislim, živa istina da je ta priča, ovaj, je bila, a ne imam kakav komentara na to, da, moraš da budeš, mora budeš atleta, moraš da znaš, šta, čekaj, ko je evropski Klay Thompson? Ajde, nema se za frkavom repom, ono ranije, kaj čeka Stipe igrao košarku, pa znam, to je Amerikanac, zadnji put kad sam proverio. Ovaj, kad će Stipe igrao košarku, pa bar su svi davali, znaš. E sad to malo mi treneri tu, znaš, filozofiramo, sve ima više znanja koje bi da podelimo s njima, znaš, a šut je veština koju moraš da imaš. Šut je veština koju moraš da imaš i prosto ono, otvara ti sve ostalo. Znači, ako si bez šuta, negde drugde moraš da budeš ekstreman, da li brz, da li skočan, da li ekstremno snažan, nečim moraš da nadovestiš to. Prosto ja to mislim, znaš. Koliko je problem kad ste trenutno u prezentaciju, činjenica da imate kod igrača kao što je kod Nikola Vučević, situaciju koju vi možete se odreknete neki način njegovih čustva. I sa druge strane u klubu opet nije toliki pritisak koji je čitava država, pravi pritisak zato što njega glavni igrač. A vi smatrate da je to možda dobro u tom momentu za prezentaciju. A šta si me pitao sam? Šta me pitaš? Pa da li mislite da može država, kao što recimo si najbolji. Da sebi priušti da nema Vučevića. Ha, sad, pa, sad ja šta god ti kažem, to kod da si me pitao da se slažeš sa Lukom, jel to ste da me pitaš? Ovaj, pazi, Mali je, ja mislim, odličan igrač. Luka ima svoju ideju. Te dve ideje nisu se poklopile, završilo se tako ko što se završilo, nije baš najslavnije. Ovaj, mislim, recimo, da će sledeći trener Crne Gore morati ozbiljno da uzme i da sedne, da priča s tim oko da bi ga vratio nazad. Zato što je nekako normalno. E sad, zašto misliš da, sad kad kažeš pritisak, zašto misliš da je to sad pritisak da igraš za svoju zemlju? Pazi ovo, gledaj. Ne, nego pritisak na trenera da ga pozove. A pritisak da na trenera da ga uzmeš. Pa gledaj, sad to su sve već veštine rukovođenja, znaš. Mora napraviš, sad ću ti ovo, kako bi ti to rekao. Znaš kako se glasalo u komunizmu? Spremi se, majstore, spremi se ovaj sastanak pre. Nema šta mi da glasamo. To ste čuli za te one fenomene. Sastanak je trajao 7 minuta i usvojili smo 6 tačaka. Ja sam završio sastanak pre sastanka. Nikola je u redu, je u redu, Đuka je u redu, ti je u redu. I onda Nikola čita prva tačka, mislim, žuta. Druga tačka, mislim, žuta. Treća tačka. Znači, pre nego što je došlo do tog nekog, nazovi sukoba, ne znam šta je, nesporazum, moralo je da se stvore preduslovi da do toga ne dođe. Ili, da kažeš, majstore, ne trebaš na mom ciklusu, tralala, odmori se, trana, ili dođi, svi te čekamo, ne možemo bez tebe i ovo i on. E sad, znaš, to je na čoveku koji radi, nezahvalno je, generalno, znaš, svi ti kažu, uzmi njega, uzmi njega, uzmi njega. Imam ja pitanje za tebe, a recimo da se plasirala Crna Gora, bi to ispalo da je to ispravniji potez? Pa ne, pa to kažem, mislim da se ta priča i dalje pokrenula sa predstavljena. Ne, pitanje je da li ti on garant, razumeš da prođeš. On, gledaj, odličan igrač, da li ti je garant, ne, pa. Šta mogu da dođe izvrne zglob 3. minuti? Pa, razumeš, i onda
to, nezahvalno je to biti ono, ovaj, retroaktivno pametan. To ti je ovde omiljeni sport, znaš, svi su pametni posle, kako se kaže to, ono, kao posle bitke svi su generali. A to je najlakše. Trđi, ovaj, tuđim po trnju udarati. Razumeš? Sad ja da pričam šta je bilo, da li je Luka pogrešio, da li je Vučić pogrešio, ne znam, ja koliko pratim sad, on je kao nešto, hoće da igre, tako. Pa je! Je li tako? Pa lepo je to. Ne znam, majstore, to ljudi koji vode celu tu priču, oni moraju to da određuju, znaš kako. Gledaj, ja, imaš klubove, imaš države gde forumi vode celu priču. Imaš ljude populiste, hoće da udovolje onome što se piše na forumu. Razumeš, komentari, trte mrte, to su glupo. Znaš, e to je ovo nepopularna naš, ovaj, nepopularna odluka. Moja odluka je tarara, neću. Ali gledaj, recimo, sad ću ti reći. Ja nisam rekao Peri Antiću, nemoj da dođeš. Nego sam ispričao sve s njim pre toga. I kad smo se videli zajedno, smo odlučili da je u međusobno najboljem interesu da on preskoči. A nisam čekao da Pera ode u novine. Razumeš, mora spremiš to malo napred. Mislim, igra šah. Šah je dobra stvar, majstore, da naučiš da planiraš napred. Šah je u redu. Majke. Ne sva što ja kao igram šah, ne, ja nisam ja nikakav role model, nikom živom, ne daj Bože. Samo gledajte kako ja radim, pa vi suprotno. I bit će u redu. Ozbiljno. Ovaj, ali, znaš, moraš razmišljati nekoliko koraka napred. Uvek, u svemu, uvek imaš operativno razmišljanje, imaš strategijsko razmišljanje. Mora znaš šta hoćeš, to je ono što ti pričam. Znaš, ljudi dođu u klubove, ceo život razmišljaju šta treba se desiti za 5 godina i onda dođe ovde i kaže u 5 meseci mora se desiti. To nije u redu, nije realno. Isto ko ovo, moraš da razmišljaš šta hoćeš sutra. On ti, znaš, konkretno u toj priči, on je dečko mlad, koliko ima, 20 i ne znam koliko godina, može ti bude stup, ne znam čega, ali pazi, najlakše je biti navijač. Znaš, on odigra tamo nekih 82 utakmice, jadan, pa nešto istrenira, pa dođe ovde, pa ovo i ono, znaš, mi svi na njega, ajde, moraš da igraš, moraš da igraš, moraš da igraš, moraš da igraš, i onda, znaš, i onda dođe neko i kaže, šta ste vi njemu dali? Tam je. Ok, ja recimo imam tu crtu da hoću da u onome u čemu ja, od čega ja živim, da predstavljam svoju zemlju, meni je to u redu. Razumiješ? Ali kapiram da neko to nekad i ne. To mi isto, ono, kao. Pratili ste svi, ono, znaš, kao, neću da igram, ovi kažu, uzmi mu pasaš. Pošalji ga u vojsku. Pa šta je sledeće, da ga izbičujemo ono na banderi, mislim, nemam pojma, ima ozbiljno. Znaš, ili odbiješ jedne godine, odbiješ druge, treće, pa neće, ko neće, nemoj, molim ovo. Ko će igra, ko neće, ne mora, bre, neće, molim nikog da igra za svoju zemlju, ste normalno. Ja tako razmišljam, da je zdravo, bre, čovječe, to je fut. Kao što je Željko Gradović rekao svojevremeno, koga nema, bez njega se može. Ne, brate, nego se mora. Pa mora, šta će sad ja da kukam unazad, šta će, pa se promeniš? Znaš šta jedino znam sa 43 godine? Nema taj mašin, brate. Nema, brate, ja da ubacim žeton, da se vratim kad sam bio sex simbol 90-ih, to ne postoji. Kakav sam, ureš, šta ti smeš? A mi to ne veruješ, šta? Ja slike čovječe. Mogu da dokažem, ja. Ovo, ne, sad, znaš, ne mogu se vratim unazad. Ne mogu se vratim unazad. To ti je to, kako bih ti rekao. Šta se desilo, nauči šta se desilo, probaj da ne ponoviš grešku. Mislim, ja pričam i mojim igračima. Najveća stvar koja me nervira je kad praviš iste greške. Izmisli grešku, to je u redu. Neku novu. Nemoj ponovljaš, stare, molim. Bar da vidim da si kreativ. Ne, pa nema, ozbiljim se, sad je šala, ali stvarno. Nemoj ponovljaš greške. Čovječ. Znaš, to je ono nadobudni, zadrti ljudi. Ma ne mogu to da gledam, jer se ovoga beži. Reci, gospodine profesor. Prilično smo pri kraju, već smo na 2 sata. Još ajmo još par pitanja. Šta? Pa ti idi pa mu reci da je pogrešio. Šta je pogrešio? Pa pitam te, šta je pogrešio? Pa pitam te, da li je pogrešio nešto? Pa si ne bio plaćeni od Mourinha na kraju.
Ti znaš za to? Koliko je zaradio za dva mjeseca? Pa šta hoćeš? Znaš da je posle CSKA uradio sve što je on rekao? Što je najsmešnije? To je, to je pitanje ko se zajebao tu, znaš. Veliko je pitanje. Bar ne, mislim, skupilo se puno stvari. Nije to jedna stvar, znaš. Ne znam tako šta je. Kad bude došao, pita njega. Ne znam, mislim, on će bolje ti objasniti tu šta je. Ja ne vidim da je to greška. Pazi, greška i do CSKA. Ne vidim ja da je sad on tu neka žrtva, znaš. Pa ne ozno. Usto bi volio mene neko zafrtno. Znaš, to je ono bilo, kad mi kaže, kad sam dobio prvi otkaz u Olimpiji, kao, ja šta ću sad da radim, znaš, u Beogradu, sad ne znam šta. Ne znaš šta? I je. Si normalan. Futbalica, tad nisam izgledao ovako, izgledao sam atletski. Pa sam se bavio sportovima i tako da, ne stvarno, na dobro se lako navikneš, još ako stiže novac redovno i s ti meni živi zdravo. Te priče kao, ne mogu bez posla, mogu. Mogu. Neću da ti kažem, kladit ćeš se posla, nemam pojma. Mnogo rano, ne volim ja to šta bi bilo kad bi bilo izvrne jedan zglob i zdravo već. Šta je, ti karija udari automobil i šta ćemo onda? Mislim, lupam glupost sa karikiram, ali još je to mnogo rano, znaš, za te sve priče, znaš. Nije to uvek košarka tamo. Mislim, svugde nije uvek samo košarka. Pa ne znam šta ti je daleko. Pa zavisi, majstore, na koga naletiš. Ima Minskog polja, znaš koliko tamo na istoku? Pa to je zapad, nemoj da me zafrkavaš. To me zafrkavaš, me da li pratim, jel? Zajebava. Lave, ratove zvezda ti da pogledaš. Ratove zvezda. Apokalipsu danas, ali direktorsku verziju. Da. Direktorsku verziju. Direktorsku, to je to. Ne žiš. Blade Runner, direktorsku verziju. Šta bi još mogu da gledaš? Mediteraneo je odličan film za tebe, ti si mlad čovjek. Znaš to, i mora malo počneš da čitaš, ne samo ekonomiju. Šta čitaš sad? Plodovi zemlje. Od? I? Pazi, slušaj, kume, sve je bolje. Od 50 ovih ovog sivo-žutoj. To je neverovatno. Gospođo, vama se sviđa film. Hvala. Pa ne znam neko ko misli ko ja. Našao si isto mišljenik? Ne, brate mili, mislim, ja kad sam pričao o vezivanju, sve su mi gledali. 20 godina posle, popularno. Viš ti, tajming u životu je zajebana stvar, bo ne znam moj. To je to. Ne, ozbiljno, vidite, da su mi. Pre 20 godina si imao ove pare i glavu, jao. Ko zna što bi se desilo? Opet kažeš, ne valja što bi bilo kad bi bilo. Šta bi se desilo? Imamo ovaj novac, ne bi radio. Pa to. I onda ne bi toliko stvari napravio. Sa majstorom, znači, samo dođem u sredu, gde izlazim u četvrtak, petak, subotu. Poslednje pitanje, pošto smo... Može, naravno, ajde. Ko? Što igraš na broj? Ne, nego treba da uplati. Da ti kažem, možemo da se dogovorimo sve. Zavisi koliko si konkretan. Koliko si konkretan, majstore, sve može da se dogovorimo. To je sve u redu. Nemoj da se zafrkava, testi. Šta? 12 i po. 12 i po. 12 i po. Ima baš malo koristiti. 5 zadnjih utakmica je išao do 20 pojedina. Može li već? Ti si bre analitičar, opasar. Ekonomisti sve ovde burazir. Vi recite mi kutažu, nama je sve. Pa nema, Hukiće znači, bit će već, ja mi ne znam. Gledajte, to vam je ono, niko se od toga nije obogatio. Konstantno pričamo o tome, ajde, probavamo jedno kontrapitanje. Koje su mane tima koji je predugo zajedno? Pošto treneri stalno traže da im ekipa što duže bude na oko. To je super pitanje, u stvari. Pitanje je samo,
da li si i ti u tom timu ili dolaziš na tim koji je dugo zajedno. Ako dolaziš na tim koji je dugo zajedno, idi kući. To je Minsko polje, majstore. Ako, još ako dođeš nešto, ti kreneš da filozofiraš, to smanjuješ značajno, ovaj, šanse za uspeh. Gde? Pa, ne, nije sa, gledaj, mislim, doći Dule, mislim, slušajte, pa da sad ne pričam ja u njegovo ime, ali stvari koje on ispredlagao, a klub nije uradio, da ih je uradio, ne bi možda bilo, možda bi on i dalje bio trener CSKA. Tako da, sve ono što su posle uradili, ti uzmi pa vidi što su sve uradili, ovaj, vidit ćeš da je to, stvari, znaš, malo je, malo više, ajde da ne kažem, skroz greška tamo sa, njihove strane. Jel, pazi, to je uvek, znaš, ja potpisujem ugovor, moje potpise, niko me ne tuče. I sad, pazi, obe strane potpisuju ugovor, nemoj mene da potpisuješ. Znaš, radi domaći zadatak, znaš tačno dolazi, šta dolazi sa Džikićem. Sa Džikićem dolazi ovo, tap, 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 da li se to podudara sa onim što ti hoćeš? Da, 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 da. Potpiši Džikić. Imaš drugačiju ekipu, dovedeš Ulića. Imaš drugačiju ekipu, dovedeš nju. Kraj priče. E, to je sad ta fora, znaš, ja te dovedem, za, pazi, ja imam svoj primer, dovedu me u Ritas, plate me vrlo dobro, i onda kao, pa čekaj, možda ovo ovako, pa stani bre, što si me dovodio? Idem kući, bre, ozbiljno. E, tu je ta fora, da li hoćeš ima, to ja to kažem, volim da koristim to poređenje, to je rupa zvana kompromis. Znaš, čovek koji nije prinuđen na kompromis je opasan čovek. Po znacima navoda opasan čovek. S njim vrlo teško možda manipuliš. Ja kad sam se pojavio u Olimpiji, kao relativni anonimus, ej, šta da mi uzmeš? Ja imam dve torbe i dva laptopa. Eh, kad sam potpisao trogodišnji ugovor, sve se menja, majstor. Znaš, i to je to, to je to. To je, znaš, praviš kompromise, ne praviš kompromise. Imaš ljude koji ne prave kompromis. Imaš izvanredne trenere koji su puni kompromisa. Kako znate kad ste dobro čovjek? Izvinite? Kako znate kad ste dobro čovjek? Radnika u tom fazonu. Da, da, da. Vama vrijeme. Pa ako ide na bolje. Ako mislite da je pomog... Ako nema... A vama ne dostaje. Da, to je odlično pitanje. To je pitanje života. Ovaj, mislim, ono, svakodnevna stvar. Pa, ako mislite da je vratio uloženo, mislim da je vreme da ga se pusti. Ako je vratio, ono što ste mu dali, ako mislite da je to dobro za njega, jer pazite, ne bi bio dobar radnik da mu vi ne verujete i da niste mogli dobro da radite s njim. I kada se te dve stvari, ako, znači to su preduslovi da ga kažemo da je dobar radnik, ako to već ima, onda je negde i zaslužio da ga se možda pusti na bolje. Znate, ja sam tu ono, malo sam open-minded što se toga tiče. Nisam baš ono zadrte onog. Jesi dobro razmislio? Jesam. Misliš da je to dobro za tebe? Jeste. Ali... Idi da edu u Partizan. Pa, šta? Idi edu u Partizan. Pa, dobro, mislim, idi edu u Partizan. Mislim, to su stvari ono, kao, važno. E sad, ima slučajeva kada je to, recimo, osoba ako je započelo nešto i nije završilo. Konkretan projekat, ovo ono, e, čekaj, je završio vidi. Gde ja mislim da je to recimo deo kućnog vaspitanja. Osobe koje traži da ide. Pa to je kao kad imate odličnog igrača i on u novembru hoće da ode za tri puta veće pare. Pazite, ja sam tu imao, mi smo imali to u klubu, recimo ovaj mali Amsted, Bože, sačuje, imao ponuda negde u novembru. Malo ga je povuklo. Hteo je da ode, onda smo mu rekli, čekaj, stani malo. Trpili smo godinu dana, čekali te, pa si se ti povredio, pa se sad vraćaš. Hajde malo, nemoj samo na svoje, da misliš na sebe i ovo i ono. Na, to je malo onako. Moja priroda je recimo nesebična. Pa se ja i sebičnih prosto isto klanjam, ovaj, tako da jasno mi da postoje ljudi koji ono gaze preko mrtvih.
Pa, pazite, to, češće se to dešava, mislim, svi znate definiciju, imaš previše kvalifikacije, ja se nadam da znate što to znači. Znaju, jesu učili to? Moraju. Ne, ozbiljno. Ne, ozbiljno, moraju da znaju. Kad ti neko kaže ti si previše kvalifikovan za to radno mesto, u stvari on procenjuje da ćeš vrlo brzo biti nezadovoljan i da ćeš šteti dalje, a dalje mi ne trebaš ili dalje ne mogu da te pustim. E sad, konkretno ako neko počne namerno da minira, onda je generalno prva ocena o tom čoveku možda bila pogrešna. Možda je bilo pogrešno. Ako nismo mogli da vidimo da on to ima u sebi, jel ono, mislim, aj sad neću da ja citiram Njegoša puno, ali naš, u dobro je lako dobro biti. Tako? E, to je to, naš, ono. Mislim, to je fora kad imaš šansu da selektiraš ljude, mnogo je važno da selektiraš ljude koji mogu da hendluju stres. Znaš, i ako je moguće da imaš što manje njega, znaš, ja prvi pričam, moj ego je moj problem i to tražim od svih mojih saradnika. Ne možeš da imaš plitku, pa sada ne psujem, ne možeš da imaš plitku i da radiš. Majstore, nema. To prosto ne može. Onda nije to za tebe. Nemoj se baviš timskim poslom i travovim. Idi, vodi tamo, ne pojme. Oborili smo zvanični online prethodni rekord 2 sata i 10 minuta. Ne, sad već puštamo. Hvala svima što ste bili hvala, tu. Bili... Sjaja. Da nije bilo dosadno. Još jedan događaj. Ja neću da te zovem, ti si ovaj put samo pozvao, tako da doćiš ti opet. Tako da se vidimo opet. Hvala vam još jednom, pozdrav svima. Sad opet.